Dobro večer svima, stigli smo do jubilarca, 50. epizoda podcasta Wish & Go i svi smo na okupu, ali malo je nedostajalo da ja u stvari ne stignem, imao sam sreće, nisam ostao zaglavljen u Majamiju. Pretilo je da se oduži, da budu onako neprijatni mečevi u tom smislu, maratonskom i loša je vremenska prognoza bila za Majami, ali nije pala kiša i nije se prekidao tenis, tako da sam ja uspeo da stignem. Viško je naravno tu, kao i uvek, to smo mogli da očekujemo, pretpostavimo, ali imamo jednog sjajnog gosta baš za ovu bitnu našu 50. emisiju. Ovo je toliko bilo napeto, ovaj tvoj uvod, da si jedva stigao, boga mi. Strašno, morao sam da se požalim odmah. Dobro, ali dešava se, znaš, dešava se neko da ne dođe čovjek, da zakasni uopšte, tako da ovo je stvarno super što si uspeo da... Zato sam to i hteo da istaknem u stvari da sam uspeo jer je bilo par primera kada nisam. Gost Udari fanfare, gost Filip Krinović, Fićo, dobrodošao u jubilarac. Hvala. U 52. put si ovdje, ali znaš koji ti je broj bio kad si bio, koji je broj emisije bila? Evo ga, sećam, 13. možda. Za malo, 12. 12. Pa dobro, blizu sam bio. Sad si 50-ica. Opa, divno, divno, znači napredujete, ide vam dobro i drago mi je da sam opet ovde. Znaš šta znači broj 50? Ne. Kratko je, to je znak da su velike promene u tvom životu počele. Opa, tako je, sviđa mi se. Evo, majke mi, evo, evo piše to sviđa ovde. Mi se, može, prihvatam to. Ti kad si bio, sve što ti kažem, ti si bio ovde krajem juna. Krajem juna? Da. Ti kad si otišao odavde, ti si vezao 10 pobjede. Stvarno, da, evo mi si, treba sad. Imao si one ovaj, na Jankovom ovaj turniru, Eastern European Championship, i imao si, bada i tamo si dobio Ćorića u finalu, imao si neke teške mečeve i onda si imao ovo tvoje i Cincinnati u Njujorku. Težak poraz tima. Cincinnati. Tima si da, dobio. Tima sam dobio, igrao sam stvarno jako dobro i izgubio sam od Raonića za polufinale, nevjerovatan meč, baš sam dobro igrao. Meč lopta, rally, ovaj, pogodio je ta tri forehanda, što je na moju žalost, ali sve u svemu sam bio baš u formi, baš sam lepo igrao, bio sam zadovoljen jako. Tako da evo, dakle, ko dođe kod nas, sve mu se otvori. E pa ajde, znači, vidimo sad kako će proći na šljaci to sve. Ajde prvo da se vratimo, prema što skrenemo na šljaku, imao si ovaj spektakl u Dohi, ajde molim te ispričaj samo šta se tu sve izdešavalo. Bio si spreman da ostaviš tenis, dok si čekao u onoj kući, na kraju ipak bi ispalo okej. Okay. Pa gledaj, prvo bih krenuo od Australije, znaš, to je, verovatno znate kako je tamo sve bilo napeto i rigorozno. Ja sam imao tu, ajde da kažeš, sreću da sam bio sa Novakom u Adelaidu, gde smo imali 4,5 sata dnevno prostora da idemo u klub i da treniramo, sve ostalo smo bili zatvoreni, tako da ovaj, to je dosta umarajuće, dosta to umara psihički najviše, tako da smo to nekako jedva izgurali tu u Australiji i onda sam posle Australije, da ti budem iskren, otkazao Montpellier i Rotterdam da bi se odmorio i bio spreman za Dohu, Dubai i Miami i onda kad mi se to izdešavalo u Dohi, stvarno me to nekako potrošilo i baš sam bio razočaran. Desilo se da poslednji test u Dohi, pred put za Dubai, Kaplarević i ja smo uradili test i posle nekoliko sati smo je pozvali i rekli da moram ostati u sobi jer je Kaplarević po drugi put pozitivan. On je već imao koronavirus u decembru i on mu se drugi put desilo i, ovaj, i tu nekako kreće taj horor. Ovaj, i, ali su mi na početku rekli da ću biti samo 3 dana zatvoren i ako budem imao 2 negativna testa, da ću u nedelju prepodne moći da napustim hotelsku sobu i da idem za Dubaj, što je već nekako knap za Dubaj s obzirom da počinje u ponedeljak. I drugačiji su uslovi u Dubaju, sami znate, mnogo brže leti loptice, tako da uopšte nisu isti uslovi. I u nedelju su me pozvali i rekli da ću biti još 2 dana, to jest još 3 dana ću biti zatvoren, što znači 7 dana ukupno. I tu sam već bio veoma nervozan, zašto mi menjaju pravila, zbog čega i tako dalje, tako dalje. I posle nekoliko sati su me pozvali i rekli da ću biti 14 dana zatvoren i da su doneli odluku, ministarstvo je donalo odluku da jednostavno ne smiju da me puste, rizikuju i tako dalje, tako dalje. I ti ko vratite mi 7, pristaj na 7. Ja u šoku sad, pritom sam svakodnevno sam testiran negativan, a
fizioterapeutu su rekli da će biti 10 do 14 dana zatvoren, što znači da je, mogućnost da ja budem više od njega zatvoren, što je neverovatno. I, i tu sam ja digao frku i paniku i onda sam zamolio direktora turnira da dođe do tog glavnog njihovog, ne imenujem sam, da, šejka, da nekako me izvade odavde, jer stvarno je nefer da ja budem 14 dana, a pritom su mi prvi put rekli da će biti samo 3 dana. Tako da sam uspeo nekako u ponedeljak uveče da izađem iz hotelske sobe. Čekaj, ko je sredio na kraju? Ili ambasada Srbije učestvovala? Pa, čuo sam da je tu milijen ljudi. Da, to je sad bilo milijen, da. Na baš nivo države, a? Ja bih rekao da je to direktor turnira najviše pomogao. Dobro, on je ozbiljna faca tamo. Da, on je ozbiljna faca i jedan od najboljih prijatelja tog glavnog Nasera. Tako da je on taj koji je to sve sredio, ali definitivno moram da pohvalim naše ljude koji su isto bili tamo i hteli da pomognu. Tako da sam kasno, stvarno sam kasno došao u Dubaj. A si očekivao da će ti na kraju reći, e, slobodan si, idi, ili je to došlo do iznenađenja? Bilo je napeto, stvarno je bilo, nije mi bilo sve jedno. A si imao spakovane kofere već spremili? Pa jesam, da. Imao sam spakovane kofere, ali sam 5 dana ležao u sobi, baš sam bio nekako nervozan, nije mi bilo ni do čega. Jer nekako se spremaš za turnire i tako nešto ti se desi i onda izgubiš motivaciju, želju i sve ti nekako padne u vodu. Ono intervju što si dao dok si bio u karantinu je bio zaista ono otprilike, ako hoćeš da, natreš nekog samoubicu da se ubije definitivno, pusti mu fiću, to što je pričao, jer bas je bio potpuno slupit. Gledaj, znaš kako sad, bio sam, da, a sa s druge strane to, čitao sam malo i komentare posle tog intervjua, možda nije fair da se žalim gde sam bio u hotelskoj sobi, imao sam dobre uslove, znaš, ako si već zatvoren, opet sam bio, imao solidne uslove za život, nije to bilo tako loše, jer s obzirom kakva je situacija i kako ljudi danas žive i šta se sve izdešavalo, ja sam bio u dobroj situaciji, ali jednostavno svako gleda sebe i njegov je problem najveći, tako da je meni to bio najveći problem u tom trenutku i eto, požalio sam se. A čekaj, koje obrazloženje si na kraju dobio, zašto je to tako? Ništa, pravila su pravila, pravila i to mora se poštuje i to, tačno, je to, ništa detaljnije. Ništa detaljnije, jer ja nisam imao ni sa kim da razgovaram. Oni ti ne dozvoljaju ni sa kim da se ja sa nekom javim i da se žalim. Nema, jednostavno dođe ti žena koja ti vadi krvi, koja ti radi PCR test, ona ti dođe, ti s njom nemaš pravo da pričaš. Šta god je pitaš, ona se pravi luda. Ali vidi, ako mene pitaš, ja bih tebe sada pred svaki turnir držao u sobi jedno 5-6 dana zatvoreno, pošto tako si odigrao Dubaj prvo kolo da je to bilo strašno. Ali sam, moj najveći problem je servis, to svi znaju, tako da taj metu sam najbolje servirao u svom životu. 16 sasa. Ja sam bio iznenađen i Fokina kad se rukao, rekao mi hvala ti na času servisa. Tako da sam tu stvarno servirao neverovatno. Bio sam nekako rasterećen, besan i ušao sam u meč da me baš briga šta će biti. I eto, dobio sam stvarno dobrog igrača. Izvini, molim te, ja kad radim tvoje mečeve, znaš, ja uvek pišem, imam ovaj papir i ja sve pišem i onda imam rubrike u zasove. I stavio sam tako za tebe jedno par komada. Odjednom, nema mesta, da moram da dopisujem pića. 16 ugura, na stolu sam na kraju morao da pišem. Znaš, 4 pa 5 poprično. Da, ali to je stvarno sam pogađao, ali stvarno sam servirao neverovatno, a mislim, Fokina je odličan igrač, nije da sam dobio nekoga... Odiš ti igrao meč taj. Da. Sjajan igrao meč, da. Bi strašan meč. Da. I eto onda drugo kolo, nisam bio zadovoljan igrom, slabije sam servirao, neverovatno loš taj break, puno šanci, imao sam break u prvom setu, nisam iskoristio, ali generalno nisam bio zadovoljan, nekako se nisam dobro oporavio od prvog meča, jer opet sam tamo ležao 5 dana. To je onako dosta puno za ovaj nivo tenisa. Previše da, odigrao si taj prvi meč onako, da, neko ludilo i onda je prosto samo sve sleglo, došlo na svoje i onda nisi više mogao da se izvuči. Da. Dobro, i onda si odlučio da ipak preskočiš Miami. Da. Što? Pa nije bila teška odluka. Iskreno, gledaj, nekako sam se bojao da idem tamo, da budem iskren, bojao sam se toga da ne bude neka inkubacija od 14 dana ili ko zna šta može da mi se desi, da mi pokaže test slučajno pozitivan, jer to svašta se dešava sad, ti testu, ja i ne verujem ti testu, imam baš puno, može svašta da mi se desi, tamo u Americi nema ko da mi pomogne, jednostavno bojao sam se da odem tamo, da me slučajno ne zatvore, a s druge strane počinje šljaka odmah posle toga i onda mi nekako bila računica da bolje da ostanem u Evropi, da idem u Beograd, da se dobro spremim za šljaku i da nastavim da igram Monte Carlo, Beograd i te turnije na šljaci, nego da idem tamo, em što rizikujem, em nekako
na papiru mi to sve nešto nije izgledalo onako kako sam želeo. I što se tiče prize money-a i nekako sam taj turnir u Miami-u mi se uopšte nije igrao. Prize money je $16,000 je za drugo, ti bi bio nosio, da, ja pa bi išao drugo kolo. Da. 16.000 minus porez, oduzmi, ne znam, jednu trećinu recimo, pa ti bi otprilike, da, ako bismo u tom prvom meču, ti bi otprilike negde bio to. Pa ne bi bio u plusu sigurno, da. Zato što mislim, imam biznis klasu, imam još dve avionske karte, imam dnevnice i plaćaš hotel koji je 300 i nešto dolara, imam dve do tri sobe, tako da kad to sve staviš na papir, u minusu sam ako izgubim u drugom kolu. Tako da, vidi, kada nisi 100% spreman za neki turnir, ošte ga ne treba igrati. To sam naučio i to mi se desilo prošle godine, kraj sezone, gde sam hteo da odustanem, da ne igram turnire, odigrao sam, ne znam ni ja zašto, izgubio sam 4 prva kola, to mi je jednostavno bio dokaz da kada nisam 100% spreman da igram turnir, uopšte neću da idem. Koji deo troškova vam turniri vraćaju? Sad počeli smo o tome da pričamo, ima nekih hospitality? Imaš jednu sobu. I to je to. Dobiješ za jednu tim sobu. Treba još, naravno. Da, za tim treba, jer ja uvek sam sam u sobi, tako da tu sobu ja uzmem, a treba mi još dve sobe za trenera, pošto obično teniski trener traži svoju sobu i fizioterapeut i kondicioni su u jednoj sobi. Tako razmaženi da. Si sad svoju sobu. Pa dobro, jesmo se razmazali, to moram da priznam, ne mogu da kažem da nismo, jer jesmo. E, kuckao sam poruke, baš smo i ti i ja Viško pričali sa Vladom Kaplarevićem, da. Dobro je sve, ok, to treba, da. Mislim, pomenuti, onako, rekli smo imati po drugi put koronu, ok, Vlade, dogovarali smo neki roštilj i rakiju, tako da u redu je sve. Da, on je, posle 10 dana je pušten bio, tako da on sad dobro, hvala Bogu i... Nadam se da neće imati treći. Valjda neće treći, da. Čitam, digresije samo, kad pričamo već o parama, čitam sad skoro. Znaš koliki je ugovor Federerov sa Rolexom? Ne. Jer znam da Rolex ne plaća nikom sem njemu. On je 2006. napravio ugovor na 10 godina za $15 miliona, a onda je 2016. napravio novi 10-godišnji, dobija 9 miliona godišnji. To je neverovatno. Ali ima neke uslove ili samo zato što je Federer zato što nezavisno Federer. Od što, verovatno, samo rankinga treba, ili bilo čega drugog. Samo treba da posle meča, znaš, ono... Ili pa sigurno ima nekoliko reklama, nekoliko pojavljivanja. Ne, ne kažem uslovi u smislu ranga, u smislu količine igranja, turnira, pojavljivanja ne, i tako da dalje. Pazi, znaš da on ima Rolex, on ima Barilu, ima, pa ima Wilson i to je to. Je tako, da, Uniqlo. I Uniqlo, tako, to je to. Pa koliko ja znam, on je najplaćeniji sportista. Da, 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 da. Znači, on, pa, koliko je pisalo da je više Ronaldo? Pa, mislim, da uzimam. Znači, on gledao svoj Rolex, evo, gledam svoj Levis, on gledao Rolex, evo, ja sam počeo rečenicu, gledam i on je zaradio, evo, $2. Eto, to je bila moja plata u sportskog žurnala 93. A dobro, mislim da... fakturu Rolexu posle emisije da ispostavimo za reklamu. Po meni je to sve zasluženo, s obzirom da čovjek je ispisao istoriju, nekako se lepo drži na terenu, 20 Grand Slamova, ima to nekako. Je gledaš Miami? Da li pratim Miami? Pa iskreno ti samo budemo... kako da kaže da ne prati, znaš, kako to fino da uvije. Pa volim da pogledam neki meč, ali sad da sam pratio Miami, baš nisam, pratio sam malo Ducija, pratio sam tako nekoliko mečeva, čisto da znam da sam u toku ako me neko nešto pita, ali da sam pogledao neki meč u Miami-u, nisam. Šta bi to nešto je Duci klizo juče, kao lud protiv Tiafoe? Igro je forehande perfektno, ali nisam beto, nije uspeo da prođe, ali igro je forehande možda i najbolje ikada na betonu. Ko prošle godine na najtipi kupu, da. Baš se onako otvorila dizna, ali eto, nije mogao. Da, nisam ga gledao. Imali smo nekoliko zanimljivih momenta, imali smo, ne znam da li si video Medvedev, šta se desilo, Tigrčevi juče, da si video, to ne, nisto radi. Nisam ne radio temeč. Sa Pipirinom, ja to, nevjerovatno, dakle, Medvedev bukvalno poslednjih par poena nije mogao da hoda. Ima, mislim, to ima je... nešto na Instagramu. Da, imao je medical ranije, ali Tigrčevi, koliko, se desilo nekada da te tako uhutio meč? Da, desilo mi se peti set, mislim, US Opena pre nekoliko godina. Mislim, veoma je nezgodno, kad imaš grče, skoro i nemoguće se vratiš. Da, to kaže, stvarno... ne može napraviti više od ne znam, 10 cm moj korak. Pa Edmund, na primjer, Kyle, on konstantno ima probleme sa tim na Grand Slamu. Ne znam koliko Grand Slamova je on... nije mogao da završi meč ili je završio jedva. Ima igrača koji imaju stvarno problema, pa i Duci je imao dosta problema sa grčima ranije,
na svu sreću sada nema, ali dešava se naravno kad je jako toplo, kad su uslovi jako teški, kad je vlažno, onda stvarno uđeš, mislim to je i stres iz glave, to sve ide, uđeš u paniku, stres i onda ti bude još gore, ali definitivno me čudi za Medvedeva da ima Grčeva u trećem setu, s obzirom da to nije Grand Slam i da je to, mislim, običan meč. Nije sad bilo toliko stresno i toliko naporno da on ima Grčeva, on je trenutno drugi na svetu i nisam očekivao to od njega, ali eto, očigledno se dešava to. A kako se sviđa njegov novi imidž? Jao, kakav je, majko. A, pa da, dobro, da. Ludilo. Šta da kaže? Ludilo. Ne znam. Sada ga zovemo Brk. Ne znam po koga je Claire Gable, ko je moj uzor. Ono je što... Steve Reeves. Dobro, izmišljaju sad sve i svašta, ali ovo, definitivno da je igrač dobar. Dobro, pospišio se, malo svađao sa sudijama. To nisam ispratio, sam isto nešto načuo da je to bilo baš loše. Pa nešto je baš se iznervirao u smislu da je odreagovao i na... Da, ranije šta se dešavalo kada je bio na sastanku sa ljudima iz ATP-a, kako su ga vređali, kako su ga omalovažavali, psovali praktično, i onda je hteo na taj način da odreaguje i to da reši. Mislim, jako je neobično da on u stvari, on je svoju frustraciju u sred meča istresao tako što je krenuo da zapravo kritikuje Gaudencija. I ne znam ko je bio sudija u stolici, nije ni bitno, ali očigledno da je... Samo je to bio okidač. Ali pospisilo, izvini, ja kažem pospisilo zato što on kaže za sebe, pa ali očigledno da je koren zapravo problema mnogo dublji, da je to bio samo okidač da iz njega krene lavina tog nezadovoljstva prema ATP i prema svemu ostalom. Novak se posle toga oglasio, podržao da je bio u redu, ok što je to radio, nego izvinjam se, da. Ja sam se uzbudio. Pa mislim, mnogi igrači su nezadovoljni. Evo i Šapovalov se sad danas javio, isto kaže da ATP je jako loše se toga. Pa mislim, definitivno da mnogi igrači su stvarno izgubili motivaciju, želju. Mislim, stvarno je sramotno koji smo prize money dobili za ovu godinu i prošle godine, tako da nama se to uopšte ne isplati, a njim oni dalje zarađuju dobro. Svima je sve jako... Sve njima su plate isto, oni ništa nisu tirali. Sve isto, a mislim, oni žive od nas kad pogledaš, tako da i mi moramo biti zadovoljni. Pospisil stvarno radi na tome da se neke stvari promene i isfrustriranje definitivno, i to van terena puno vremena provodi, šalje te mailove, poruke, razgovara. Da, znači baš i u priči, baš potpuno se posveti tome. On se najviše posveti tome. A moguće da se zaista Gaudenci drao sat vremena? Ja sad to stvarno ne znam. Ne bi znao. Ne, to ne mogu da zamislim, da se Gaudenci dere na igrača kao sat vremena. Pa čudno je, da. Čudno je. Malo. Možda je on u afektu, znaš, verovatno je bila neka rasprava, ali možda je on u afektu rekao drali su se ili ne znam ja šta. Da, ko zna, ali... Znaš, sigurno da stvara veliki pritisak ATP-u i to njima nikako ne odgovara. To je suština. Ti ne piješ kafu uveče? Pa kako kad, ali sad danas neću, jer hoću odmah posle tvoje emisije da idem spam. Ali ako si zaista trenirao kao što si rekao da si trenirao, zaspaćeš ko beba u svakom slučaju. Jako sam dobro. To mi je rekao i prošli ponedeljak. Ali znaš šta, sad ja moram da ga iskritikujem. Kažem, posle tvoje emisije, ništa, ja sad idem i to je to. Evo, dokaz da je tvoja emisija, skuvam ti kafu. Ajde, može. Hoću plavo. To je dokaz da sam umoran, da ne razmišljam, razumeš? Znači, sad možemo da saznamo i neke stvari koje inače ne bi izgovorio. Da. Fićo, pripremaš se za šljaku, naravno to je ono što stoji. Nekako je šljaka uvek bila, pa uslovno rečeno, problematična. Na betonu si, čini mi se, bolji. U smislu i raspoloženja i tog nekog motiva za igru i fakle, energija je nekako drugačija. Pa ne znam šta bi ti rekao na to. S obzirom da sam, mislim, 10 challenger osvojio na šljaci, igrao finale ATP na šljaci, ne mogu da kažem da mi ne odgovara i da sam, ali sigurno da moja igra nekako je jasnija i bolja i brža na betonu. Preglednija je i više volim možda brže terene. Čistija. Čistija, da. Jer takva mi je tehnika dosta čista, igram ravne, imam ravne udarce i onda mi to sve bolje ide na betonu. Nekako se komotnije osjećam, jer ti na šljaci više moraš da vrtiš spin, a ja to nikako nemam, moji udarci su potpuno ravni i onda to šljakašima
odgovara, jer mogu da me bolje razvuku na terenu, tako da, ali ne mogu da, jedino šta mi je, šta, gde osjećam da sam bolji na šljaci, a to je kretanje. Iz prostog razloga zato što mogu da kližem. Imam veliki problem na betonu što ne mogu da kližem, a svi živi, ja ne znam, znači svi živi mogu da kližu normalno na betonu i to je meni potpuno nejasno. Kako? Kako? I onda tu ja gubim pola koraka do korak i i tu mi nekako pravi razliku, to me jako nervira što ne mogu na betonu da stvarno prokližem i da udarim, kao što svi rade, ti pogledaš danas savremen tenis, svi kližu kao da je šljak, a na šljaci to mnogo bolje radim, tako da bolje pokrivam teren na šljaci, ali sve ostalo mislim da sam bolji na betonu, ali sam nekako dosta pozitivan što se tiče šljake, mislim da mogu da napravim dobre rezultate, igrao sam treći kolo Roland Garrosa, četiri tesna seta sa Cicipasem, tako da vidjet ćemo. Definitivno sad se fino se sprejam za to i optimista sam. E sad, samo da iskoristim sad ovu situaciju, moramo da ispravimo jednu grešku od te 12. epizode. Pošto smo pričali o tvom meču sa Smičekom, bilo je govor o tome koliko ne voliš da igraš po vetru i tako dalje, pa smo napravili zapravo kiks gde si ti pominjao meč sa drugog turnira protiv Smičeka, konkretno je ovo bilo u New Yorku, na US Openu, kada je strahovit vetar duvao. I to je onako interesantna anegdota, pored terena smo bili, da li si ti sa kim, sa Nargizom si tada radio? Nargiza. To je 2014. Jedan od mojih promašaja. I to mogu javno da kažem. I sad, recimo, sedimo, strašan vetar, Baja Kuzmanović i ja i nešto Baki pričamo, rekao, ja bi po ovom vetru sada sve rekete iz torbe uzo, polomio stubić i izašao napolje. Kaže Baja, kaže, zato ti ja sad sedim ovde, a on tamo igra. A vidiš, što se tiče vetra, to je neverovatno. Ti znaš da ja svaki dan, znači pre svakog meča, ja pogledam prvo kroz pozadinu dalje vetar. Mene to toliko psihički ubija kad vidim da je vetar, da je to nešto neverovatno. Mislim, ja sam sad naučio i da igram i normalno sve, ali to me nekako, to mi neka navika, loša jako navika, da pre svakog meča ja pogledam da li je vetar. I ako vidim da je vetar onako poprilično jak, odmah me hvata neka nervoza. I spaso si se Majamija, tamo je stalno vetar, tako da to je okej skroz. I onda imam onu aplikaciju, onda gledam koliko kilometara na čas vetar. Ti si se opteretio stavio? Ja sam opterećen. I, na primer, to je velik problem, da ti kažem. Stvarno velik. I onda kad završim karijeru, samo razmišljam, jebate, neću. Ups. Slovno. Ništa, vozi. Neću više razmišljati o tome i to mi onako biće. Neka duva. E, sad duvaj. Sad duvaj. Volao bi da duva svaki dan. Možeš ti pokvari frizuru i to da. Je. Da, ali stvarno ne radim. A u Majamiju i ranije nema sudija. Kako ti je to, kako ti to leglo? Kako misliš? Nema linijski sudija. Robot zove auto. Pa super mi je to. Stvarno. Pa jeste, nekako kompjuter to sve rešava, siguran si u to, nema da proveravaš linijskog, da li je bio skoncentrisan ili nije skoncentrisan, ovo je nekako uvek tačno, pokazuje se da je uvek tačno, tako da mi se to iskreno sviđa. Mada me nervira taj robot kad mi kaže ja, kako je odrao, a uvek isti. A da. Onda me iznervira, onda me... Reci da je dobro, majmune. Danas Šapovalov igra sa Hurkačem, neka dijagonala bila i Šapovalov se pripremio za backhand. Vidio sam, znaš, i stao. I stao, da. I pustio loptu. I čeka da robot zove out, robot ćuti. A zašto je krenuo na sudiju? Šta sudije to može? Pa ništa. Šta mu je rekao? Kao, zar misliš da bi pustio loptu? Da je ovo je lagana lopta bila. Pa znam, ali šta će sudije da ti kaže na to? Čak i preklopilo liniju, znaš. Znači, čak i ona mogućnost za grešku je svedena minimum, ne znam da li 3 mm, ali tako. Ni sa time se nije poklopilo, malo više je bilo preko. Ali najgore je ti kad ti svira footfall, to mi se dešava često. Da. Na prednoj strani pravim footfall i znam da ga pravim, ali neka navika koja me isto ubija u pojam. Ti levo stopalo podigneš i privučeš ovi liniju. Jeste. I onda mi je najgore kad čujem taj robot footfall da mi svira. Ovi ljudi, humanoidi, ipak ponekad da ti progledaju kroz prste, a ovaj robot neće nikako. Meni je, inače, mrzim to što nema. Prvo, iz dva razloga. Prvo, generalno, ta robotizacija me nekako plaši, nekako ta, znaš, kao distopija nekako, da ulazimo u neko novo doba, samo Terminator sledeće da dođe da nas pokuka sve.
A druga stvar je, ja obožavam ono kad krenete da se kačite ovi sa sudijama, da. Dobro, vama je zanimljivo. Jeste, jeste. Ali meni nije kad... I obožavam to kad tražiš challenge, kad razmišljaš da li je challenge, hoću, neću, pa ta, znaš, to čekanje me ovaj... Pa to tebe. A sad zamisli mene, break lopta i ja si ovaj neki napravi grešku, šta onda? Pa majster, šta ti radi? Pa ovako je bolje. Ako si ti siguran, znaš. Viš kako lopta lepo nije prešla liniju sad protiv Portugalaca. Si vidio kako ti je. Stvarno nevjerovatno. tako da je to, kome tehnologija je dobro donala još u životu, majkiti? Pa vidi, neka bude tako, neka ostane tako. Što se mene tiče, ja sam okej sa tim. E, i ovo mi je u redu što klinci sada samo skupljaju lopte, nema potrebe da dodaju peškire. E, to mi je loše. To je tako loše. Što odeš u ćošak, malo odmoriš, uzmeš peškire, obišeš. Ti si stvarno razmažen, majstore, hoće jednu sobu, hoće peškire, hoće... Ali pogledaj koliko je teren. I ti imaš 25 sekundi, jel tako? I on ti uključi... A da, mogli su da vam produže bar malo vreme. Okej, nije meni problem da odem po peške, naravno, nikakav problem. Ali daj mi malo više vremena, jer ja imam rally od 25 loptica, rally od ne znam koliko, i ovaj, od 25 udaraca, i ja, frka me dodam do peškira, i dok se vratim, priprema, i ovaj mi svira time violation. A da li je to sad jedan novi zapravo segment teniske igre? Da su brza. Da, ne, to je ideja, da. Ali sada ti možda ta psihološka snaga ponovo dolazi na test i do izražaja. Ako si jak mentalno, to ti neće smetati. Pa dobro, ne mogu ja kažem da imam problema sa tim. Ja, nije to vetar. Da, ja svakako brzam, tako da meni je to okej. Okay, ali nekad mi stvarno bude problem kada se umorim, kada je dug meč i stalno gledam, i ako dobijem prvi warning, onda ti je već frka, jer ti na break loptu, ako si pre toga na juice imao 25 udaraca, stvarno ti je, nije ti sve jedno, jer ti veliki tereni, sami znate koliki su, nije to malo. Sad s jednog kraja na drugi da ja odem da uzmem, dok ovo, dok ono, jeste malo problem. Da. Dobro, ali ćeš bolje onda da selektuješ kada ćeš ići po peške, jer nećeš to raditi po svakog poena. Mislim, pomenuo si ove dugačke razmene gde stvarno treba, ali ponekada apsolutno nema potrebe. Znaš, kao lupi as, pa ode po peškir, pa opet as. Mislim, to, čemu peškira? To je meni glupost. To je preterivanje. Pa to je rutina više. A to mnogi rade. A to meni, na primjer, ja to ne razumem. Ja razumem kad stvarno imaš težak. To zato što ne priješ mnogo asova, pa nemaš potrebe. Ali sad ideš ljaka, sad tek neće biti asova. Aj pričaj malo o ovoj saradnji sa L. I Know Him. Kako je saradnja? A? Pa kakva saradnja? Ne razumem. Pa šta, niste zajedno? Pa nismo. Pa što ste onda bili zajedno u Dohi? Pa to je to što je bilo, smo bili zajedno. I to je bilo to? Pa nisi znao? Ne. Pa da. Mislim, stvarno je bilo neprijatna situacija. Pa šta se desilo? Pa ništa se konkretno nije desilo, nego mi smo počeli u Dohi da radimo i Dohi se izvršila. Odmah posle meča sa Gofanom. To je bilo za jednu noć, možda se kaže? Pa, 7 dana. Da. Najkraća moja saradnja. Mislim, loše zvuči, ali jednostavno neke stvari koje sam očekivao nisam dobio. Pa kako za nedelju dana može već da se iskristališe nešto? Pa može neke stvari. Po meni, ja mislim da svaki trener koji uzme nekog igrača mora da uradi prvo domaći zadatak. Po meni to je osnovno. Ti ako znaš da ćeš raditi sa mnom, uzet ćeš i pogledaćeš neke moje meče, vidjet ćeš šta treba se popravi. Jasno. Znaćeš moje rezultate, nekako ćeš ući u tu ulogu da ćeš mi biti trener, tako da jednostavno se pripremiš. Ali ne možeš da dođeš... Ništa ne znam. Pa mislim sad, ne znam kako se izrazim, ali ono što se izdešavalo je za mene bilo šokantno i više nego šokantno. Šta je površno, ne zanima ga... Pa jednostavno, ja neke osnovne stvari koje sam ga pitao, on čovjek nije ništa znao. Znači, nije znao ni moje rezultate, ni kako igram, ni koga sam pobeđivo, apsolutno ništa. Pa čak ni igrače. A čekaj, koliko dugo pre Dohe ste razgovarali uopšte o saradnji? Pa razgovarali smo nekoliko meseci. Pa znači, imao i tekako dovoljno vremena. Pa eto, ja sam se stvarno iznenadio. A kako je došlo do toga uopšte? Pa, preko Noleta i preko Ivaniševića. Jo, Nole, kad ti namešte trenere, boga mi to je... A mislim, on stvarno hoće, nemo kažem, hoće najbolje za mene i misli smo da je ovo neki Abditovani Narđiza. Da, da je Narđiza isto bio. Pa, ne mogu da ga krivim, stvarno želim, sve želim i najbolje, mislim da će ovo biti dobar pogodak za mene i da će saradnja da traje. Međutim, nažalost, Elnoui nije bio na ATP-u, nije uopšte, ne zna igrače, jednostavno vidi se da mu fali
da mu dosta toga fali da bi nekoga vodio. Tako da sam se, pa pazi kad je posle 7 dana završeno. Onda ti sve jasno koji su kiksevi bili da ti za 7 dana vidiš da ovde nema napredka. A ja ne želim da imam nekog trenera koji će da mi skuplja loptice i da mi govori bravo. Ne, ja hoću da čujem čoveka koji mi dođe i kaže ovo ti ne valja. Hoću da popravim ovo, da vidi, da je analizirao moj servis, da je analizirao neke moje mane, da ja kad u prvom razgovoru, prvih pola sata, ja mogu da vidim sve. Ne znam, to je jednostavno iskustvo i to je nešto što ti vidiš po čoveku da jednostavno je spreman, zna, ali ja ovde stvarno... Bilo je jako čudno kad smo ga, uopšte kad smo čuli za to, jer prosto čoveka nema već tako dugo na turu, nema ga nigde, naravno, mada je on igrao, sa 45 godina je igrao neki fičes. Ali ga nema. Dobro, prosto. To ne znači da ne zna tenis, mislim. Ne, ja sam se tu, eto, opet ti kažem, začudio to da, ja sam ga pitao i si gledao sa meč sa Medvedevim, pošto me već znao da ćemo raditi, i on kaže zaspao sam. Ja kažem, ne znam, izašao žreb s Gofanom prvo kolo, ja mislim, kaže mi veoma težak žreb. Rekao, znam da je težak žreb, rekao, idemo, znaš. Rekao, dobio sam ga nekoliko puta. Znaš, stvarno? Nije. Da, kaže, stvarno. A dobro, da. I onda, mi, znaš, prekipiti kad neke osnovne stvari. Za Evansa kaže, evo kudla. Ej, ej. Znaš, mislim, Evans nije baš tele neko da ti gledaš kudla. Da ga porediš sa kudlom. Mislim, ozbiljan igrač. Da. Znaš, to su neke stvari, opet ne mogu da nije bio u tome i ne mogu ja sad ništa loše, ne mogu kažem za čoveka. On je sjajan čovek van terena, sjajan čovek. 10 broj, znači stvarno sve pohvale. Van terena smo se mi super slagali. Ja verujem da on zna dosta o tenisu, ali jednostavno nisam mogu da mu dam šancu zato što ovo su bili ozbiljni kiksi za mene. Znači, Crni Filipe, ponovo potraga za trenerom. Ponovo potraga. Evo ti, ja mislim da je Gojdarica slobodan trener. Možda bi bolje analizirao. Možda bi bolje analizirao. On razlikuje Evansa i Kudlu, znaš nekoliko igrača da ti nabroji ovako, bez problema. Znaš, kako ja se nadam da ovo neće se širiti. Ovo, mislim, ja samo kažem neke stvari koje su mene onako... Jasno. Na ATP-ovom sajtu i dalje piše da te trener Tipsarević. To je neverovatno. Ivan je posebno kiva na ATP sajt sa pravom. A to je moja krivica. Stvarno? Da, zato što ja to treba da updateujem. Ti treba da updateuješ? Da, znači ja samo treba njima da pošaljem da mi Janko više nije trener i to je to. Ali to je previše. Ali to je baš za mene ozbiljan posao. A znači ti to šalješ kad se desi, ti treba da pošaljiš. Onda samo pošaljem email ATP-u, a mislim da ja mogu sam na onom player zonu da to promenim, ali... Jel vi pišete i ono bio i to ili kako to ide? Ono osnovi podaci što ima na sajtu? Da, pa to sve ja treba da updateujem i da... nekako se skoncentrišem da pošaljam email u najgorem slučaju i oni to promene za 2 dana. I tebe baš briga što sad neki komentator iz Ekvadora komentariše Krinović i gleda sad i kaže trenamo jako tip Sarović, ispadne glupa. Pa dobro, viš da ti nisi znao za ovo da sam raskinuo. Pa nisam znao, pa kako sam mogao da znam? Je li to objavljeno bilo uopšte? Pa nisam ni objavio da smo zajedno. Pa mislim, zaključili smo na osnovu ono... Mislim sam ja dobijen da smo zajedno, da ne bi došlo posle 7 dana i nismo zajedno. mnogo bi bilo update-ovanja podataka na sajtu. Jo, šta ćemo sada? Unajmi nekog PR-a da ti to radi. Ma, ne treba mi niko. Iznervira se. kaži mi, kažeš da nije znao mnogo o tebi. Da. E, sad ću da imamo koliko ti znaš o sebi. Dobro. Dobrodošao u kviz koliko ne znam sebe. Ajde. Imaš 5 pitanja. Ako odgovoriš na 4, car si. Ajde. Ako govoriš na svih 5, nosi dalje što hoćeš. Evo, šta god hoćeš. Nosi laptopove, slavno. Okay. Evo, obećam ti se. Ajde, da imam. Ako odgovoriš na 0 ili 1, bit ćeš predmet, naravno, našeg večitog ogovaranja. Ok. Krećemo s jednim laganijim, ja mislim. Ajde. Kog datuma si bio 26. na ATP-u, tvoj najbolji ranking? A, to je bio 26. Znači, to sam bio posle Majamija, neki april. Ne znam koji je april, ali recimo 12. Koje godine? 2018. Koji je april? Aj, ne znam sa tačno koji je april, ali 7. 23. 23. Kako se to računa sad? Imaš bonus na ovo pitanje. Aha. I ako tačno odgovoriš, onda ti se računa. Koliko sad imaš poena na ATP listi? 1615.
1665. Profesore, ja mislim da ovo ne možemo priznamo kao tačan odgovor. A ti znaš da sam ja blaži. Ti mnogo grubo ocenjuješ studente. Ja bih mu dao ovde pola boda. Jeste, ajde, je blizu je. Ajde za trud, za trud. Za trud. Da. Možeš za umetnički dojam. Da. A ko zna kad sam bio 26. Pa možda ti, pošto ti je to najbolji ranking, znaš, u životu. A bio sam dva puta. E, dobro. E, onda u redu. Onda ti se računa. Imaš poen. Bio sam i prošle godine. Imaš poen. Pitanje broj 2. Koliko si mečeva u karijeri odigrao na svoj rođendan? Ali računamo sve. Dakle, i ATP-eve, i Challengere, i Futures. I Pecin Memorial. Da. Odigrao sam u Dubaju, to znam. U Dubaju 2018. protiv Fabijana. Tačno. Dalje? To sam prvi set izgubio 6-0 možda. Jeste. Znači ima dalje. Ima dalje. Ima dalje. Ovo nevoj. Mislim da će se izvući. Ovo evo ti mala pomoć. Odigrao si 2019. Rotterdam. Ajde, zaustavi se, zaboravimo na ovo. No. 2019. si odigrao ovaj... 2019. Da. Šta može biti? Može biti Dubaj i može biti Rotterdam. Ne može ništa više. Igra si Challenger. Challenger sam igrao. Ništa, je bod nula. Igra si Challenger 2019. u Indian Wellsu. Jest, da, bravo. I izgubio si od... Jest. Izvini, pobedio si ovaj velikog Aragona. JC Aragon. U životu nisam čuo za njega, a ni ti, očigledno. I to sam igrao što 7-5 reći. Evo, mogu vam da ti kažem, ako te zanima baš kako si prošao tada, ali dobro, to je bilo 2019. Tad si se poprilično ovako mučio generalno. Ali... In the Wells. Čekaj, 19. Sad ću ti nešto za Indian Wells. Jeste, dobro je. Aragon, ne, dobio si, da, pravo, 7-5 treći set. A sad gledaj ovo, tu sam isprobao creva, na tom turniru sam isprobao, hoću kao da probam sa crevom da igram, a tamo je najgore da probaš jer Indian Wells dosta leti, pustinja i tako. I onda sam igrao katastrofalno taj challenger, baš sam lošao, izgubio sam nešto drugo, treće kolo. Izgubio se odmah posle, i onda od sam, Junga. Tačno, i onda sam ovaj, bacio te žice u kantu za smeće i vratio se na Luxilon dan pred prvo kolo kvalifikacija. I onda sam prošao kvalifikacije, prošao prvo kolo, drugo kolo igrao s Gofanom, prvi meč posle, to je njegov bio prvi turnir sa Johanssonom, i znaš da je Johansson mene zamenio sa tako, njega, znači ona, tačno, i onda sam bio neverovatno motivisan, da. I onda sam ga, ubio sam ga tu, nešto, 6-3-6-4, 6-3-6-2 sam ga, i onda sam dobio Medvedeva, i izgubio možda od Rafa ili Feke. Od Nadala. 6-3-6-4. Tako je. Koga si dobio u prvom kolu kvalifikacija za Indian Wells? A dobio sam... onaj Indijac. Jeste. Ne znam kako jeste, Ramatan. Tako je, Ramatan. Ovi... I onda Berankis. E, ali još jedan mes je odigrao na svoj rođendan. To ne znam. To je bilo 2012. To ne bi znao. Futures. A viš, to ne bi znao. Neki Mađar Godri. Me dobio? Nije. Sve što si igrao na svoj rođendan si dobio. A, sam dobro. Da. Rekao bih da ti ovo ipak nula. Ovo ti ne damo pojem. Ne. Znači koliko? Dva? Imaš jedan od dva. Kakav ti je odnos pobjeda i poraza na ATP turnirima kada dobiješ prvi set i kada izgubiš prvi set? Odnosno, koliko si mečeva dobio kada... To ne zna ni ATP. Tvoj žalo zna. Nula, nema pojma. Evo, prvo ću da ti kažem da si odigrao, ali dakle pričamo samo o ATP mečima, bez kvalifikacije, bez futuresa, bez challengera. Odigrao si 89 mečeva, a da si dobio prvi set. Koliko si mečeva izgubio od tih 89? Pa ne bi znao. Baš ne bi znao. Ajde od prilike, pa, ajde lupi nešto. 30. 18. 18. A... Koliko si mečeva dobio kad izgubiš prvi set, a to se desilo 78 puta? 20. 14. To znači da ti u principu dobiješ svaki šesti meč kad izgubiš prvi set i izgubiš svaki peti meč kada dobiješ prvi set. Pa to dobro ili loše? Pa nije loše, ja mislim. Ja mislim da je to skroz okej. Okej. Mislim, ovo, ne znam, ti je ovo interesantan podatak ili te boli uvo savršeno? Pozove me nešto te boli uvo. Dobro. Zato dobiješ nulu. Četvrto pitanje. Na primjer, ovaj odgovor niko ne bi znao.
Koje? Pa taj, da si bilo kome postavio, niko ne bi znao za ovo. Pa da, ali ja postavim pitanje na koje ne znaš odgovor. Či... Pa da, pa šta si mi, gde si došao, nešto? Evo, katastrofno pitanje. Četvrto pitanje, koliko si final odigrao, to nije pitanje, stari, to je pitanje, koliko si final odigrao ukupno ATP Challenger i Futures, znaš? Znači, da daj malo vremena. Okej, okay. Znači, ali, ali to ti nije pitanje, samo da se zagreš. Dobro, znači, u svoj finala, da. Pa odigrao si sigurno 15-ak, 17. 28. 28. I odigrao ste tri finale ATP-a, odigrao ste 7 finala ovi... Dobro, ovo je svako nebitno. Challenger. I odigrao si valjda 8 features. E, ali... Svi, ali... 8 finala features sam odigrao. Tako je. 2 sam osvojio, to znam. 6 izgubio, da. I to sam prvih 6 izgubio, pa sam... Je li tako bilo? Da, poslednje 2 koje sam odigrao sam osvojio. A pitanje je, pitanje čak možda je lakše. Protiv koliko srpskih igrača si igrao u tim finalima svim? Đere Laslo. Dobro. Njega sam dobio neki tamo Kazahstan. Almaty, Kazahstan, tako je. Au, čekaj samo polako, stane, stane. ATP nisam igrao. Da, Future se nisam. Pa recimo samo, čekaj sam, stane, stane. Šta sam se, ne znam, mogu sad setim, šta sam se... Znam frka kad je quiz, to je najgore, da. Ja to dobro znam. Ja kao kod da sam svoj milion, to nije kona sećam se finala koje sam odim. Pa recimo Đere Laslo. Ma tačno, majster, bra. Da, samo on bio. Nadam se da će da kažeš neko da ti uzme. I to sam pre toga gubio 2-0 u pobedama od njega. A ovde si pobedio ubedljivo. Bilo 6-0, 6-3. Da. A 2-0 bilo za Lacije prije? Da, prvo on je krenuo, dva puta me dobio 3 seta. Da, dva puta me dobio 3 seta i onda sam se popremao. I peto pitanje koje odlučuje da li ćeš imati 2 ili 3 boda, pazi sa trojkom si već skroz, ok? I tu ovde mogu da ti dam čak neki onako, ovaj, naš plus minus. Koliko si asova odservirao karijeri? Ah, to je stvarno ne teško pitanje. Pa, izvini, ali nisi baš John Isner, pa da sam ali, kao naš, ono, to su hiljade i hiljade. Da, ali moraš da znaš da ja imam neki prosek od 5 do 8 možda, a se ja pomeću. Pa eto, izračujem. Bez obzira što nemam servis, ali ja ga dobro gađam. Ti gađaš ćoškove, to je... Ali ko je tebi ubedio da nemaš servis? To meni nije jasno. Pa ja sam sebe. Ali, generalno mi to, znam da mi to, gledaj, šta je moj problem? Moj problem je što ja 175-180 i to nije dovoljno. Oni ti vraćaju. Znači, to je velika razlika kad ti serviraš 190 i 180. Velika razlika. A ja 190 retko kada, ali kad pogodim 190, to je sigurno as. A kad nekad mi se desi, zavisi od loptice, od uslova, da mi najbrži bude 180. I to mi stvara veliki problem sa velikim igračima, koji mi stanu nazad i vrate mi i onda se borim za svaki poen. Da, onda je rudnik, onda svaki dan. A onda mi se desi mečevi da kako se zove, svaki poen moram da igram. A ja sam onako, okej, se osjećam sa osnovne, ali veliki je pritisak jer imam protiv ozbiljnog servera koji ima 2 do 3 laka poena po gemu, a ja sa 180 nije dovoljno. Tako da, na primjer, ja u Dubaju sam servirao recimo 195, 194, 190 i odmah je to drugačije. Jer ja solidno nju gađam, samo što nedovoljno jako. Evo, to sam sad ovako kratko. I odgovor je? Pazi, kad nemam predstavu, da li je to 100, 200, znači, ne znam. Baš ne znam. Koliko? 748. 748 u karijeri. Da. Samo u ATP? Samo u ATP. Pa nije to tako loše. Pa, 108 si od aktivnih igrača trenutno. A pa onda i nije tako dobro. Da. Ako ćemo iskreno 108... Pa znam, ali tu imaš gomilu igrača koji se isključiva na osnovu toga, znaš, to imaš, imaš, imaš tako da baš, tu ima, to da, baš. Nema veze. A pogotovo, bar 20-oricu koji samo pa to rade. Pa i više, pa ali i više bih ja rekao. Ti gledaš sad ovo na ovoj Škirgios, imaš i ovaj Humbert neverovatno dobro servira, znaš ste to primetili, strašno dobro servira, strašan igrač. Njega se cetio, strašan igrač. I imaš Raonić, imaš, dobro, Karlović više nije, imaš Isner, imaš mnogo igrača koji se baziraju, i ovaj Bublik isto se oslanja na servis mnogo. Šta misliš o onom servisu dole ispod ruke? A to je meni budalaština. Mislim, kad si pomenuo Bublika, morao sam te pitam. Za mene je to neka budalaština. A te odigrao neko to nekada? Pa ne toliko, ne, možda jedno, dva puta. Ne. I kako se drevao? Jer ja nisam igrao ni sa Kirgiosom puno puta, ni s Bublikom koji rade to često. Po meni to nije zabavno, ne znam šta je svrha toga, šta je poenta.
Da li je zabavno publici, ja ne znam iskreno. Meni nije, ja to stalno pričam, to ja meni kažem, nije. Meni, ali, te budalaštine uopšte nisu zanimljive. Oni to prosto onako stavljaju u kategoriju legitimno načina da ostaviš poen. Da je to prosto deo tenisa i da je to tvoja strategija. Da tako uhvatiš protivnika na iznenađenje, na spavanju, kako god i da je to to. Pa eto, vidiš, meni to nekako nesportski. Mislim, ne nesportski, ima pravo, ali meni se to ne sviđa. Ne znam, stvarno, kažem, meni to nije zanimljivo. I ja to nikad nisam uradio, niti planiram, niti... Ali vidiš koliko su se vremena promenila kada je Čang to uradio na Roland Garrosu, je li tako? To je bio skandal. Neviđenih razmera. Sada kao, pa u redu, normalno, koji ima pravo. Pa mislim, ima pravo. Okej, slažem se, ali... Da, ali to je bilo pre 30 godine, pa znaš. Da. Pa baš sad mislim, kažem koliko su se vremena inače promenila. Pa da, ali prosto čovjek pomislio da bi to moglo da postane čak i rutina u neko naredno vreme kad je on to tada provalio sa znaš... To je nekoliko puta radio ovaj Kyrgios Duciu, sećate se u Majamiju. Ma kako da? Pa, ono je izgledalo baš loše, baš nekako nesportski, pa nezrelo. To je, znaš, tu je vrlo tanka linija između legitimnog načina uzimanja poena ili iznenađenja protivnika i poniženja protivnika. Jer to je u stvari, čini mi se, mnogo tačnije tumačenje tog načina serviranja. Da, mato. Viće, dobili smo, ja sam prema što se došao samo od stigao da pogledam na brzaka, dobili smo jako, jako mnogo pitanja. To za tebe, kažeš. Od naših gledalaca, ne, znaš zašto, zato što ovaj, sad konačno pitaju tebe, Ivan i ja smo dobili, ako se ne varam, evo ja sam dobio ovde neka pitanja, pa ću da ih pročitam kasnije. Filipe, zašto nisi u 20? To je jedno pitanje. Verovatno. Da, i zašto nisi u svoju turnir, da. Još uvijek. Sramota me pa zašto nisi? Pa nisam, eto, nisam... A to opterećuje to, izvin? Pa sad da, pre ne. Sad počinje da me opterećuje. Opterećuje me zato što... vidim ko je sve osvojio i nekako je stvarno neverovatno da ja sa 29 godina i dugo sam tamo, ne možda kažeš da nisam dugo, da nisam osvojio nešto. S druge strane, ja dosta i malo igram turnira, ne igram puno, kad pogledaš ja ne igram puno turnira i to sve što igram te najjače. Ti mene, retko kad si ti video negde Kazahstan da sam odigrao, da idem po Kini ili da idem tako neke malo slabije turnire, jer ja ne volim da putujem i nisam išao tamo zbog neke titule, nego sam stvarno igrao najjače turnire i stalno igram tu što svi znamo i ne kažem da to se neko pravdanje, nikako pravdanje, morao sam da osvojim ATP titulu sigurno do sada, ali možda se tu nisam dovoljno potrudio da bar prvu negde odem sa strane. Možda razmišljaš sad o tome da prosto namenski odradiš te neke 250-tice, da malo zarađaš i da uzmeš tu titulu, da se upoznate ti i pehar i da onda prosto skineš taj kamen i onda znaš. Da, pa razmišljam o tome. Razmišljam o tome, ali opet plan turnira moj je i dalje. Onako, i dalje samo najjači. Dosta najjači. Pa to nije da ja sad pričam gluposti, to imaš da ukucaš pa gledaš šta ja igram. Ne, on u Budimpeštu, ja sam, tada sam bio bukvalno ubeđen da uzimaš da, to sam i onda bio... došao Berrettini koji je ne tada odigrao ništa. Dobro, tada solidan, ništa posebno i od tog momenta, od tog turnira da, je poludeo još u 10. Da. Tako da, Jack Sock bio je solidan, 20-15, u tom momentu on bio je dobar igrač, e sad to je bilo šansa da osvojiš za finale Mastersa definitivno. Definitivno je to stvarno bila šansa, ali i njemu je bila šansa. Tako da nisam ja sad tu bio neki favorit da kažeš, on je bio dosta bolje rangiran od mene, tako da je on bio taj favorit, ali sad ti kad slušaš neke, kažu, o, to mu je bila životna šansa. Jeste bila šansa, ali i njemu je bila. Tako da smo tu nekako, žao mi je, eto, poveo sam prvi set i nekako nisam se izborio s tim pritiskom na kraju. I onda... No, bilo je na nož, bukvalno su bile da. Ono, dve i lopte. I ovo treći finale što sam odigrao Stockholm, odigrao sam, tu sam pošteno izgubio. Šapovalov je odigrao prve lopte, agresivno, dobro servirao, dobro, tu sam bez šanci bio i on je posle toga to isto top 10 i finale Pariza odigrao, tako da je bio stvarno u životnoj formi. Ali definitivno da mi stvara to neki sada teret, mali, ja sam sigurno da ću osvojiti.
Znači, to sam siguran, da neću završiti karijeru da ne osim ATP, to je definitivno. Ti si, sad, da ne bude ono kao naš tu si pad nego, ali ja mislim da to ljudi znaju, ja to stalno pričam, ti si ubedljivo najtalentovaniji igrač koji nije svojio turnir u istoriji tenisa. Pa. A sada kada bi pričali o generalnom kvalitetu i tako dalje, opet se tu među apsolutno našu samom vrhu. Pa mislim, hvala ti, ali definitivno, siguran sam da će se to desiti vrlo brzo. I idem ka tome i ja mislim kad budem jednom to probio taj led, tako sam na primjer isto za Challengera, tako sam i za Futures, jeste da je to slabije, ali opet isto sam imao 6 finala, pa sam ono teko svoj isto kao Challenger, nekoliko finala, pa sam ono osvojio. Tako da mislim kad budem to prebrodio, to finale. I naš pomenuš tog Jacka Soka, da sam ja tvoj trener, ja bih tebi rekao, brate, ako je Sok mogao da uđe u 10 najboljih na svetu, pa onda ti stvarno definitivno moraš da budeš u top 3, nema opravdanja. Znaš, nema, slažem se, on je okay bio, da, okay, razumem, top 10. A kako prebrodiš poraze? Kako? S godinama lakše. Pre sam mnogo dosta teško i, na primjer, nisam mogao da mnogo su me pogađali porazi i onda sam nekoliko dana nisam uopšte, bio sam igrač koji, na primjer, kada izgubi nekoliko dana ne može da stane na teren, nema šanse, ne možeš, to depresija, teška, stvarno su, ali nekako s godinama, kako sam stariji, bolje to nekako prihvatam i onda uvek popričam. Naviku si se. Pa ne, naviku, po svake nelje gubim, što, mislim, jako jednostavno, imaš 25 nelje, 25 nelje gubiš, tako da. Samo koji dan. Da. Navikao sam i izvučem pouke i stvarno sam tu nekako veliki profesionalac. Volim da posle meča odmah, uvek sam racional, uvek sam realan. I volim da sednem sa timom, kažem, uvek i pitam šta mislite, gde sam grešio, šta, i ja uvek kažem ono što sam ja osjećao, kako sam se osjećao na terenu. I već sam sutran super. Mislim, super. Nisam super, ali sam okej. Okay. Spreman sam za dalje. Skoro sam čitao nešto, Federer kaže, kad je bio, kaže, klinac, onda je ludeo. Kaže, nije osjećao bes, nego tugu, da, zbog poraza. A kaže, sad mi treba pola sata da iskuliram. Kao, eventualno, ako izgubim, kaže, finale Wimbledona, treba mi sat vremena, znaš. Dobro, to je slago. Apsolutno. Pa, sad sam to htio da kažem. To je slago, da, ali sigurno da i njemu sad to sve nekako, da, brže i bolje ide. A pobjede? A šta ja znam, nisam neki koji je presrećan posle nekih pobeda, uvek sebi, to je možda neka mana, jer uvek sebi zameram za nešto. Znači ja posle pobede neke, ja sebi uvetim zašto na 5-4 nisam bolje odservirao. Zašto? Stvarno? Da, to mi je pa velika. Pa to su bitne perfekcioniste. I je teški. A tako sam u životu. Ti sad kad bi sve ostao tako za sve stvari radim. Sem, naravno, što ti misliš sad, da, znam šta misliš, da, ali sam generalno takav i u životu, teški perfekcionista. Pa to možda nije dobro baš. Pa nije dobro, da, to me opterećuje, to me mnogo opterećuje. Ali tako, ne dođeš na terenu tako? Da, ali da ti vidiš moje treninge, pa to je neverovatno, to sve mora biti, svaka udarac mora biti čist, to nema kod mene. Pa vidio sam ti trening, da ti kažem da se čudim. Da, sve mora biti jako, mora biti sve savršeno. I zato i tražim i savršene uslove i to sve što... I trenera i to. Sve, da, da, sve. I kondiciju posebno radiš onako baš dobro, kondiciju, jako, godinama unazad. Da, a mislim, i tu sam dosta napredao, stvarno jesam napredao u tome. Mislim, ne mogu ja da kažem da gubim mečeve zato što fizički nisam spreman. Ti nisi mene video sad u poslednje vreme da ja izgubim zato što fizički nisam spreman. I to što sam izgubio u Australiji 6-0-5, to nije zato što sam ja bio slab fizički. Jednostavno, dečko je odigrao dobro, peti set, i to je to. Nema tu da sam se ja požalio, ej, nešto me boli, ili ovo, nego jednostavno, tako se to izdešavalo i to je to, ali hoću da kažem da posle i pobeda uvek sebi zameram nešto. I onda se to razmišljam o tome. Evo, šta meni sada u cijeloj ovoj priči nije jasno. Zaista, na koji način ti koji imaš visinu, imaš jako brzu ruku, imaš perfektnu tehniku, ne možeš da lupiš taj servis jače. To je neka blokada u glavi, noge, da ne pustiš ruku. Šta sigurno se dešava? Pa da, sigurno da ne idem dovoljno nogama dole. To je jedan od. Ne pomažem se nogama dovoljno. Drugo, mislim, kod servisa, verovatno to tehnički izgleda lepo, dobro, solidno. Ali ja sam dosta nefleksibilan. I nemam dovoljno tu jaku rotaciju.
nije to do mišića, serijski nije do mišića, ti možeš imati mišića nešto. No, jednostavno, ta neka tehnika, te rotacije, ne mogu dovoljno se savijem da bi je udario jače. Ima i toga, sigurno. Ali dobro, verovatno si radio na tome, rešavao to. Da, ali znaš kad neke stvari svi imaju neke male mane koje je teško popraviti. Neće kvalati. Znaš, svi imaju neke stvari koje... Mislim da sam i napredao ja sa servisom kakav mi je bio. Ja sam napredao, kad pogledaš servis, mi je sve bolji i bolji, ali i dalje nije na nivou koji ja želim. Sigurno. I to me onako dosta nervira. Mislim, puno ja radim na njemu i treniram i obraćam pažnju na to i sve. Imam momenata kada stvarno dobro se kao što se desi u Dubaju, a imam puno oscilacija. Dobro, sad je šljaka. Tako da sad, sad neće biti toliko baš... Sigurno mislim, da uvijek je potrebno, uvijek naravno. Je potrebno, da. Ali, znaš, to je moja prednost u tenisu što ja dosta brzo te breknem. Mm-hmm. Ja imam dosta, tu bi statistički dosta breknem ljude. Tako da mi to pomaže. E sad kad bi servis tu bio još bolje da to zadrži malo lakše, rezultati bi bili dobro. Dobro, i u glavi bi bio rastrećeniji onda da, i onda sigurno, bi to sve išlo sigurno. Mnogo bolje. Jer ja kad mi je servis funkcioniše, onda ja se osnovno radim što hoću. Kad ja vidim da meni servis onako kako treba, ja se osnovno s obe strane mogu da ti napravim problem. Pa to vjerojatno svi tako imaju tu da. Sigurnost kada krenu servisom. Da, sigurno. Da. Ovaj Beograd se približava, a ti se ozbiljno oštriš, boga mi, sad na šljaku. Da. Kako vidim, da. Ideš Monte Carlo, tako prvo? Da, igram prvo Monte Carlo, pa onda Beograd. Pa Beograd, pa dalje, ili će biti sve ono Madrid? Pa igraću sve na šljaci sada. Bravo. Sada ću igrati sve na šljaci, igraću Monte Carlo, Beograd, München, Madrid, Rim i možda ću prijaviti Ženevu prvi put pre Roland Gross. Možda u zavisnosti od rezultata. Bože, da. Zdravlja, ne. Ako da. Se naigraš tenisa, da. Onda ćeš preskočiti. Ako da, onda je lako preskočiti, ali mislim da, pošto ove godine sam nedovoljno igrao, igrao sam dosta malo turnira, to je 2-3. Onda bih voleo sad da nekako mi je bitno mi da budem nosijac na Grand Slamovima. Pravi razliku. A ja sada gubim neke poene, padam 35. i 6. sam tu sam negde na granici, na knap, a... A pićeš, dobit će neku koronu, Bože zdravlje, pa ćeš ti da uđeš ovaj. Vidi, morao nekoliko da dobije koronu. Sredit ćemo. Da, tako da bih voleo da bude nosilac je nekako pravi razliku. Pa kakve, prva dva kola nema... Mislim, može da ti uleti, uvek imaš Kirgiosa, imaš Čilića, imaš ti mnogi igrače koji su veoma gaskeo, veoma opasni, koji nisu nosilac. Ali nekako izbegavaš ovi koji su trenutno u najvećoj formi, a to su... Ali realno šansa je 90% da ti padne neko koga ćeš da omlatiš bez problema. Recimo. Da. Beograd, ti kažeš igraš najjače turnire. Boga mi, Beograd će biti taj najjači turnir što će igrati. Pa, Beograd je neverovatno. Fenomenalno. Mislim, ako ostane ovako, naravno, igrači koji su prijavili. Pa da, neki će otkazati sigurno. Pa uvek bude. Znam nekoliko, ali bit će veoma jak. I super je, mislim, meni je drago. I bit će puno naših, bit će 9 sigurno naših u žebu, što je stvarno neverovatno. Mislim da se svi sad spremaju za to i ja iskreno se stvarno radujem. Radujem se dobrim mečevima, žao mi što neće biti publike, ali šta je tu je? Taka je situacija. To ljudi možda i ne znaješ uvek da ajde da možda to ovako sad kažemo da neće biti publike. Pa mislim da znaju sve. Pa mislim, vidim da se raspituju, ja dobijem poruke svaki dan, hoće biti neki karat i tako dalje, ali... Mislim, dobro, bolje tako sada, definitivno da se ne čačka mečka, što se kaže, posle svega što su doživjeli organizatori i Đoković i tako dalje, bolje sad da ide ovako, pa da budemo mirni. Manji stres. Pa jeste. Dobro, ne samo to, nego će biti i WTA posle. Da, to ne znam. Da, daj neke detalje o tom turniru, šta se dešava? Pa ne znam šta, znam, tek znamo da je uletalo. Čim si ne. Tek za... A šta ti, ajde da kaži nešto o ženskom tenisu. A šta da kažem? Mislim... Nemam me to pitati, ja s toga tiče stvarno nemam komentar. Olga i ekipa, nemojte se ljutiti, ali stvarno ženski tenis niti pratim, niti me zanima, niti volim da gledam, niti sam stvarno totalno, ne znam igračica uopšte. Stvarno, znači izjednačenje nagradnog fonda po tebi nije... Pa nikako nije realno. Mislim, naravno neće reći da je to realno i da tako treba, ali ti pogledaš publiku, pogledaš meče, pogledaš sve ti kod njih retko kad možda vidiš neki interesantan meč ili tako nešto, sve to nešto po meni totalno nefer,
ali s druge strane i one se stvarno trude i daju maksimum od sebe, tako da to treba nagraditi, naravno, ali pa ne da bude isti prize money kad stane Rafa, Federer, Novak, ekipa, mislim da nije uopšte isto, ni mečevi, ni ništa. Pa, mislim, s jedne strane imamo to žrtvovanje i životni put koji isti kao i kod vas. Jeste, zato i sve pohvale za to, zato kažem, treba budu nagrađene, ali ne, ne mislim. A sa druge strane imamo sponzore i interesovanje koje je daleko manje nego u muškom tenisu. Pa naravno, pa mnogo su i mečevi, sve zanimljivije, mnogo, sve, sve drugačije. Kako a misliš da je to možda sada ovako poprilično u nekom, onako, da ide ruku pod ruku sa generalno tom političkom korektnošću koja je sada... Pa sigurno da da. Sigurno da da, svako ima to neki svoj interes. Ma dobro, ima to argumenta i za i protiv. Znaš, ovo što je pod ITF-om, tako je, što je pod ITF-om, Grand Slamovi su izjednačeni, to je okej, okay, ali za početak različite firme organizuju turnire muški i ženski. Ima ATP, ima VTA, koje su potpuno nezavisne radne jedinice. Tako da, znaš, sad ti da odemo mi kod našeg direktora i kažemo ok, ali ona plata na BBC-u tamo, pa jedi na BBC. Jel' tako? Pa jeste, što znam. Ja sam, stvarno, što tiče ženskog tenisa, ne znam, niti... Mislim da smo i prošli put malo pričali da, o tome, nakon da smo se dotakli te teme. Ja ne znam te igračice uošte. Neka kažeš neku osnovnu igračicu u nazivu. Stvarno, ali ne da se pravim, nego stvarno ne znam. Pa dobro, nije ti predmet interesovanja. Znamo ove starije ekipu Halep i to naravno. Ali da sad ove nove koji dolaze, te Ruskinje i to jednu ne znam. Je baš ne obraćam pažnju na njih na turnirima. Kao da ih ne, ja ih ne vidim. A one na tebe? Pa verovatno ne. Ja ne verujem se neki. Nema druženja to nešto, a? Pa ima, ali ja se nekako ne družim. A ja generalno, sam veran svoj devojci. A generalno druženje na ATP turu, sad baš evo vidim, kaže Nadal neki, da neki intervju, kaže, kaže, ne, Federer ja nismo prijatelji, mi kao ono, popričamo i možemo da pričamo o svemu, mi kao baš su se danas čuli, da, baš su se danas čuli, ali kaže, mi nismo prijatelji. Pa dobro, ne mogu oni biti prijatelji nikako, pričaš za Federer. Nadal i Federer, da. Mislim da se oni više poštuju, to je samo neko poštovanje, ipak su oni ispisali istoriju zajedno, to su neverovatni mečevi, to je svašta nešto tu bilo i proslave i svega je tu bilo, tako da mislim da se više poštuju, da budu prijatelji pa ne mogu, baš su prevelike rivali, ja mislim, kad si tako veliki rival, opet ne verujem da možeš biti prijatelj, prijatelj je nešto drugo, kad želiš dobro, mislim ne kažem da je jedan drugom ne žele dobro, ali ipak je tu i rang liste, ipak su tu Grand Slamovi, ipak, znaš, ne znam da baš da Federer želi da Rafa ima 25 Grand Slamova. Pa ne bi bilo normalno. Zato kažem, ja onda ne znam kako mogu da budu baš prijatelj, kad ti nekom nešto ne želiš baš. Sigurno se on raduje na neki način. Kao, vidimo se break a leg-a. Znaš, tako, da, ali tako da se sigurno tu neko poštovanje jer cene jedan drugog. Mislim, stvarno, ono, šta su sve dostigli, postigli, to je neverovatno i oni to znaju da je to neverovatno i tako da se misle samo da se poštuju. A međusobno cenjenje i poštovanje Novak i ova dvojica? Pa ista priča. Isto. Potpuno isto. I Novak isto ceni i poštuje obojicu. I on stvarno sve lepo kaže o njima. Nije da se ono što... Novak o njima apsolutno, ali ovo dvojicu baš nečem da njema nešto tako lepo kaže. A dobro, ipak ima to malo i ljubomore i sva, ali i mediji drugačije to prenose. Znaš, mediji isto to... To stoji, da, da. Da, mediji, ovaj kaže jedno, oni izvuku potpuno jasne, nešto drugo i onda, ne, znaš... Odvratno. Ali njih trojica, mislim da je normalno da se poštuje. Pa mislim... Da. Ali ima novinara koje kad vidiš, ne možeš da ih vidiš očima, stvari, bežiš od njih i tako dalje. Pa nemam, ali sam, kažem ti, imao neprijatnu situaciju sad u Australiji, gde sam, šta sam, izgubio sam 5 setova, posle 4 sata od Medvedeva, i i dolazim na intervju i prvo pitanje me čovjek pita, znači prvo pitanje, ni ćao, ni zdravo, ni kako si, ni bad luck, ni ništa. Nešto veze Novaka, sad se zaboravio, tačno, šta je bilo u tom momentu, da li će izaći na teren ili povređen, ne znam šta je bilo. Znači, ja ću odgovoriti uvek, naravno, ali ne možeš mi prvo pitanje, znači prvo mi postaviš pitanje kako je Novak. Da, izgovorio si, da, sveća si. Pa, u redu, ja ću tebi odgovarati, prvo mi postavi normalno pitanje pa ću da kažem. Evo, mi smo Novaka pomenuli, evo, posljedno sat vremena. Prvi put. Ja sam ja uvek imam sve pohvale za njega.
Mislim, on mi je jedan od najbližih i njega cenim beskrajno, tu nema šta, ali isto tako mi nervira. Sveća se kad je Novaka, onda kad je pao, znaš, posle povrede, pa kad je pao na 20 skove, drugo mesto, i onda je bila jedna situacija da si mogao da ga prestigneš. Što nekoliko situacija bilo. Nekoliko. Nekoliko turnira i tipa bilo je da ako uđe u četvrtfinale Rima, onda ostaje tu. Da. Ako izgubi u trećem kolu, onda ga ja prestižem. I on četvrtfinale izgubi. I to Nishikori, sećam, mi se baš šalimo. Mogu kolo pre, je. E, da, ja se baš šalimo da je Nishikori promašio neki smeč, ono, od metar od neca, pa sam to govorio, glupane, jedan. Ali bilo je, ali to nekoliko, onda je bilo isto, ne znam da li je Wimbledon, ali tako nešto, je bilo nekoliko turnira gde je za jedan meč ovaj, je ostao u toj poziciji, ja nikad nisam bio prvi u kraju, da. Pošto svi živimo tamo u Vestu, i onda sam čekao moment da budem prvi. I onda sam naglo pao na treće Vestu, jer onda Duci i tako dalje. Sad imaš, baš dosta da ih stižeš u stvari, a? Ali sad imam da ih stižem, ali sad teško da ga mogu stići. Pića, ajmo malo da se posetimo sada pitanjima. Ima ih mnogo, stvarno, tako da ti ako nemaš potrebu da nešto se previše udubljivaš, odgovori kratko, mislim, aj, kako hoćeš. Imaš ti nešto kažeš pre nego što krenemo ili? Kreni sa pitanjima. Ajmo, evo ima... Ali sledeći put pripremi ti kviz za Viška, pošto on kada je u ulozi nekoga ko odgovara, on se preseče. Jeste. Totalno. Jeste. Jeste. Piti ga bilo šta, sad banalnost nekoga pita i... Ne. Diskutabilno da li će ti odgovori. Kako ti se igra tenis? Kako funkcioniš? Pa... Jesi zadovoljan? A nisam, zato što je ko ti je. Zato što ga, znaš, umesto da grize, on ne grize. Znaš. Da ćeš kaži da ja ne grizem. Pa, mislim da bi mogo malo da zagrizeš u teretani, pogotovo. Malo više, znaš. Teretano, ne volim. Ne, hoću da kažem da su kvizevi čudo. Imao sam situaciju da budem u kvizu i imao sam blokadu, znači katastrofa. To je stvarno, tako da, ne daj Bože, volim da budem u ulozi voditelja, da razumeš ono tu rešetam i tako dalje. Tako je, inače ovako, ne. Okej. Okay. Ivan Romek pita šta mislimo, može li Marin do titulu Majamiju? Marin Čilić? Da, on je danas dobio... Teško. Jeste, ali diskuta bilo pa vidi, on je bio spektakularan. Da, imao je nevratan pad o zadnje dve godine i puno mečeva izgubio 7-6-3. I meč lopte i psihički znam da je baš ga to pogađalo, ali neverovatan radnik i borac, tako da kod njega nikad ne znaš, ali sigurno da ima i drugi favorita. Dejan Božić pita šta mislimo o Kokinakisu kao čovjeku i teniseru, da li nam samo loša kopija Nika Kirijas? Ma strašan igrač za mene, Kokinakis, nevjerojatno dobar igrač, šteta što je imao te probleme, a da nije imao te probleme sigurno top 20 igrač konstantno, za mene on je jako dobar igrač. Pa dobro, još ima vremena, mislim. Da, ima vremena. A sad je okej sa povredama, tako? Sad je okej, eto, odmah je namučio tamo Cicipa sa 5 seta u Australiji prvi turnir, tako da za mene on je igrač na veliko. On je dosta često u Beogradu trener. Ne. Kako ne? Ja sam ga viđao nekoliko puta. Pa možda pre. Dobro. Dejan Božić, pozdrav iz grada na Vrbasu, pozdrav za Banja Luku. Novice Jesić, kako znam se čini Kej Nishikori, šta mu predviđamo na Grand Slamu? Ha, ja sam veliki fan Nishikorija. Mislim, to moram da kažem, zato što toliko volim njegovu igru. Tako kad je u formi, on je stvarno po meni nekako kao bajka neka, igra prelepo. Pa dobro, ali to si ti. To da, samo što je, kako se zove, on se kreće dosta bolje. Zašto je niži servis veliki problem. Mislim da zbog toga nikad nije svojio Grand Slam, da mu je servis najviše falio. Ali nema ono finale sa Čilićem. I povrede, ali kad je bio u formi, mislim da je servis tu, da je to nekako, to mu je najveća mana, ali što se tiče igre, backhand, forehand, kretanje, ideje, kako on slaže tu loptu, po meni, to je savršenstvo tenisa. Čekao za Čilića za finale? Pa, što nije osvojio Nishikori Grand Slam. Pa je to velika razlika, što nemo, servis je tu po meni dosta, da. Čilić u tom momentu igrao, stvarno strašan tenis, ali je servirao, ono je bilo neverovatno. Milan Akbaba kaže da je prošla misija kad si bio ti jedno od najboljih, a pitanje za tebe danas je koji ti je najbolji, a koji najlošiji meč u karijeri? Koji je najlošiji meč u karijeri? Pa, mislim... Ima ih, a? Da, bilo je. Možda jedan od loših, Federer, India Wells, 6-2-6-1, da mi se smeo na terenu. Kako ti se smeo, šta? Pa, mislim, nije se smeo, ali si igrao sa mnom. Aha. Baš sam osetio, znaš, imaš osjećaj da si igra, a ja sam da čekao da si idem s terena. To je loša osjećaj, da. To je najgori osjećaj, pogotovo kad igraš sa njim koji, kada se opusti, onda ti radi šta hoće, kad se opusti.
To je neverovatno. I onda imam osjećaj, daj, samo moment, završim, ja rukujem i idem. Ne. Jer onda zato što publika uživa i onda on se još više, jer on bez publike ne može. A ti kad igraš sa njim, to je sigurno 10-15 hiljada ljudi konstantno, to jednostavno mora da bude. I on se loži na to, to svi znaju. I onda kad se opusti, kad vidi, kao što se desilo na primjer u Australiji slično, onda bolje si iđi s terena, zato što toliko stvari može da ti uradi na terenu da je onako te ponizi. Čekaj, izvini, završi, ne. Da, to je to. A najbolji, pa ne znam, mislim, bilo je stvarno dobrih mečeva, ne znam sa koje bi izdvojio, da je, ne znam. Pitao si, nisam ti odgovorio, sam u Setijem je igrao Čilo danas, jeste odigrao stvarno dobro, ali znaš, nije mu Seti sada neka teniska velesila, lepo igra. Pa još dečko, da, još nije da kažeš da je znaš, neki, ali definitivno velika budućnost pred tim dečkom. A ovo sam je baš sam zanimljivo koji mi bi najbolji meč, koji sam kažem da sam bio ono baš dobar. Pa možda protiv Noleta na Serbian Openu. A ne bih. Šalim se. Ali 2008. Znači, što si desao, 12 godina si imao 1-0 protiv njega. Da, imao sam 12 godina i onda sad, nažalost, prošle godine dva puta igram. Pa da nije tim možda. Jeste, to sam htio da kažem. Sigurno da je tim, tim je jedan sigurno od najboljih meča. To je stvarno bilo. To sam baš knjig, bez greške. Da. Bez greške sam. Ok, sa Federerom nisi dobro prošao, to si rekao. Taj put, međutim, da li ti veliki protivnici u stvari izvuku iz tebe još nešto malo više da pokažeš teniski? Da, onako motivišu te motivišu te, jer ti hoćeš se pokažeš i dokažeš, jer znaš da svi gledaju i nekako dobiješ dodatnu inspiraciju, definitivno. Mislim, ja volim da igram sa velikim igračima, ne bojim se toliko, sem ne bih voleo Šljaka, Roland Garros. Jasno, znamo što se kažeš. To stvarno ne bih voleo, zato što je prevelik teren i to je stvarno pakao s njim igrati tamo. Trenirali smo jednom, ali ja se iskreno ne bojim tih velikih imena. Mislim, mene niko nije dobio da kaže da me neko razvalio od njih. Ja sam sa svima bio onako fino igrao, da kažem da sam ih imao. Da. Ti sad kad izvučeš, ne znam koga bi izvukao da me onako očistio. Osim to za Federera, da. Federer dva puta me počistio. Da. Šta je misterija sa tim Šatrijevom? Govorite svi veliki teren i onda je jako nezgodno. U principu šta god uradiš, čini ti se da nije dovoljno. Baš zbog prostora, koji je strašan. Auslauf je iza, ne znam, 10-12 metara. Da, mislim to da. To je najširi ili najuži. Najviši ima pozadi za nezvanje. I onda ne izgubiš osjećaj. To je toliko veliko, ti izgubiš osjećaj, on se stane skroz nazad i ti jednostavno imaš osjećaj, ne možeš da zabiješ. I tu te hvata panika. I ti hoćeš još i udaraš i udaraš i udaraš i u jednom momentu umreš. Ako nisi Soderling ili Nole. Da, Soderling onda i Novak može da ga dobije, ali stvarno je preteško sa njim. To isto. I ne bih voleo Federer na travi. Pa na travi, inače, ne bi volao da igraš uopšte, ti bi ukinuo tako kao pobjedu. Ne bi ukinuo, ne kažem da bi ukinuo, ali ne bih volao sa njim. Čekaj, veže, na Wimbledon još nemaš pobjedu, ne. Tako? Što bre? Pa nisam ga shvatao ozbiljno, to je prvo, poslednjih nekoliko godina se nešto nisam ni spremao, nisam odigrao, prošle godine, na primjer, nisam odigrao nijedan turnir. Došao sam na Wimbledon, isprobavao sam opet neke žice. Pa više puta, ja mislim, nisi igrao da. Pred Wimbledon ništa, tako da. Nego si samo bap onako na travu. Tako da mislim da nisam bio dovoljno spreman. Moram da kažem isto da sam stvarno u nekim momentima imao teške žebove. U tom momentu Mahut, koji je stvarno jako dobar, imao sam par tako nekih, ali... A jednom si imao, ja mislim, nešto, imao si imao jednom sam, imao sam, Nemca, kofer. Evo to, i to se isto desilo da nisam ništa odigrao pred Wimbledon i onda je jako teško da ti dođeš na Wimbledon, ono bez jednog turnira pre toga. To su neki kikse i moji koji sam imao, ali ovu godinu će biti drugačije. Prijavljaš travu? Prijavljam travu, igram travu i spremit ću se za to maksimum. Evo, sad Dušan pita da li ćeš igrati olimpijske igre i Davis Cup? Davis Cup hoću, a olimpijske igre vidjet ćemo. To je posle Wimbledona nešto, ili tako? Da. Da li beše dve nedelje posle ili tako nešto, vrlo brzo posle. Da, vidjet ću. Da. Dobro, Beograd ćeš igrati, to si rekao. Diči pita sa kojim si igračima najviše družiš, a da nisu iz Srbije.
Možda Borna Čolić, on mi je veliki prijatelj i on dolazi kod mene često u Beograd. A van regiona? A van regiona, pa ne znam da se družim, iskreno. Slabo. Da, pa ne družimo se generalno. Pa svako dobro ima... znam da su Španci ono, da, sekta za sebe, pa Argentinci. Sekta, da, tako da svako ima svoju neku sektu, mi imamo svoju, mi Balkanci, pa mi Srbi. I onda ne nešto preterano, sa svima sam stvarno imam korektne odnose. I ovaj Mađar Fukčović, kako već ga zovete, s njim sam isto okej, okay, onako, tako da nemam nekog sad da se družim. Kako gledaju ovi ostali na našu sektu? Da ti budem iskren, nekako, nemam neku želju da ja sad posle, da idem sa njima na večeru. Da ja sam moram da pričam na engleskom, da je to, znaš, nekako mi nije to pravo prijateljstvo. Ja volim da, ono, kad imam slobodno vreme, na turnirima da budem sa našima. I onda se ja opustim, jer to me nekako, znaš, posle svih tih stresnih mečeva ćeš s nekim u koga voliš da budeš sa njima. Pa, logično, da budem... pa dobra ste ekipa i vi ste u stvari pravi prijatelji. To mi se stvarno to... pravi prijatelji, mi se stvarno mnogo volimo i mnogo cenimo, poštojemo i van terena se puno družimo. Baš se puno, mislim, pričam o ekipi Duci, Viktor, Jankela, Nole, znaš, mi smo onako stvarno složni i puno se družimo. Sada nešto pada na pamet, Duci je komentarisao sa tobom. Kalemegdan. Kalemegdan. Kako, šta ne rekao, kako mu se dopalo to? Dopalo mu se, tako? Jeste, voli Duci da govori o tenisu i van terena. Dobro, Duci, Duci sve zanima. On je neverovatno inteligentan, pametan. Ja ga zovem Google search, zato što šta god da meni treba, ja ga pitam, šta, Duci, šta je ovo, šta je ovo, šta je ovo, šta je ovo, on ima odgovor na sve. Vezano za tenis ili za sve? Za sve. Njega sve zanima. Njegov mozak, to je neverovatno kako radi. To vi niste videli, to je, stalno je, on ne može da spava čovjek. Stalno vrti nešto i stalno ga sve ga zanima. Šta god mu sad kažeš, on odmah ide, gleda šta, kako, hoće da bude. I ostaje u glavi. I ostaje u glavi, tu, neverovatan. Ne, nego rekao, šta misliš da možda iskomentarišiš neki meč iz Majamija sa nekim od nas dvojce, a? Pa ne mogu. Što? Pa iskreno ne mogu. Ne, platit će, majde. Moram da trenam, šta mislim, ti rekao da trenam. Skupi. Mora bi da gleda, znaš, to mi je najgore, mora bi da gleda, komentariš mora da gleda meč, a to ne može. Gledaj, trenam 5 sati dnevno, nemam kad. Što se smeješ? Ja uveče su mečevi kad završiš treninge. To a je okay, pa onda se odmaraš. Okay. Ja sam ozbiljno, ti se smeješ. Ti ozbiljno kažem. Ajde. Nekaj bi ti rekao današnji dan, ti bi pao nas. Evo, vidim da ti se spava, tako da ćemo da završamo lagano. Pusti se. Jel može B2D do prvog mesta, piše Duka Ivan? Pre Wimbledona. Pa neka matematika postoji. A ne znam za te matematike, ali ja tu matematiku ne verujem, zato što sam prosto siguran da će Novak biti još dugo brojan. A kako se tebi dopada inače sad ovo? Kako je tebi nikako, leglo? Nikako. Pa nikako. Ja da su bili normalni uslovi, ja bi bio blizu 20. Jer sam ja u momentu igrao jako dobro, jako puno poena uzeo. Ali džabe kad drugima ne ispada ništa. I onda se teško probiti. Znaš ti koliko igrača imaš koji nisu meča, da ne imenujem sada. Ti su stvari sad u onoj baš kategoriji oni koji su nagrabusili. Ja sam u toj kategoriji, sam ja igrao dobro. Da. A šta sam se pomerao? Ništa. Ja odigram četiri finale, ne znam, Cincinnati, treći kolo US Open-e i ja sam pomerim jedno mesto. Da. A Duci je u ovoj drugoj kategoriji. A recimo. Duci je, on je kao da su po njemu pravili. Da, bukvalno. I Federer, 9 meseci nije igrao. Sad ćemo vidjeti da li će promeniti to pravilo. Rekli su da ti ispada pola poena iz 2019. ili tako? Pola poena ti ispada sad od sada pa... od 50%. 50%, da. 50%. Znači od marta do 4. avgusta. Da. A sad pogledaj ovo, u tom periodu neko, na primjer, ništa ne brani, je li tako? A imaš, na primjer, neki igrači koji u tom periodu puno brane. E sad, ovi ljudi koji brane posle 4. avgusta, njima ispadaju svi poeni, a ovi koji brane sada, njima ispada samo pola poena. Ne znam samo zašto je taj 4. avgust uzet kao neki... A vidiš, na primjer, zamisli da tako ostane, da. Pa ja ću se prvi žaliti. Zato što zašto bi nekom sad ispadalo pola poena, a meni da ispada sve. Razumeš? Ba, razumem, da, nema logike. Znači, ajde onda celu godinu tako bude. Da svima bude isto. Jer mislim da će tu i Medvedevu neće dobro da se piše, zato što on brani 1000, 1500, tamo nešto šta je sve odradio. A sad, na primjer, ovima se pola briše. Pa misliš da će to možda da menjaju? Pa moraju menjati. Pa mislim, totalno nefer. Razumeš suštini kako funkcioniš? Ja, kako funkcioniš ovo kada jedan turnir zameni drugi? Konkretno mislim na Beograd i Budimpeštu.
kako se tu obračunavaju bodovi? Bilo je pitanje, čini mi se, u prošloj ili pretošloj emisiji. Normalno. Kao da je novi, kao da je novi turnir. Kao da je isti turnir. Isti? Kao da je isti. Kao da je isti turnir. Uh-huh. Znači u Beogradu tebi... se brani Budimpešta. Tačno. Prošle godine. Da, šta to je ta nedelja i to je to. Pa dobro, malo je... Ranije bila tvoja Budimpešta. Moja Budimpešta, da. Da. Ivan Kozmanović te pita šta misliš šta bi radio na u Melbourneu da si uspeo da dobiješ Medvedeva? Izvini, ali ti to... No, sve onda kažem glupo pitanje. Pa mislim... Pa misliš šta bi radio? Ne znam šta bi radio. Mislim, ne... Ali kaže da dobro. Ono što si pružio na tom meču je bilo fantastično. E, hvala ti. Da se ne uvredi dečko, izvini. Pa ne znam šta bi radio, zato što nikad ne znaš u tenisu. Na koga si išao? To jest, na koga bi išao? Ne usetim. On je nešto lako dobio posle. Koga je on dobio? Pa se on dobio lako osim tebe. Da, ne sjećam se. Znam da je ovog četvrtfinala dobio Rubleva, pre toga četvrto kolo je imao nešto dobio. Možda lakše, ali ne znam, nisam dobio, ne bi. Tako da ne razumiješ. Igor Derajić pita da li meč protiv Tare Daniela Umagu, meč u kojem se odigrao najviše uspešnih drop shotova? Ne znam za to ovaj podatak, ali sam odigrao dosta, imao sam onaj kroz noge, onaj poen nevjerovatno. Twinner, a? Da, ali baš je nevjerovatno mi selo. Baš nikad u životu mi tako nešto. Gde je prošlo? Kros. Kratki, ali 800 na sat. Baš mi sela, nevjerovatno. Nisi vidio lopticu. Marko Dobrilović pita protiv koga velike trojke, iz velike trojke ti najteže da igraš. Pa dobro, to si priča zapravo o tom. Pa vidi, sa Novakom sam igrao isto nekoliko puta. Mislim, ja ga baš jako dobro poznajem, pošto treniramo stalno. Ali mislim da, mama, svako je težak na svoj način, odmah ti kažem. Mislim, imam nekad osjećaj kad igram sa Novakom da možda me razvali 6-1-6-1. Bukvalno imaš takav osjećaj kad je ono fokusiran i kad igra onaj pravi, ono, neverovatno, imaš osjećaj da nemaš možeš poen. Isto tako i kad sam igrao s Federerom, kad se opusti, igra jako dobro. S Rafom sam igrao jednom. Mislim, svi su oni jaki na svoj način. Tako da. Ali isto tako mogu da kažem, kada igram ja dobar tenis i kada sam fokusiran i kad sam stvarno spreman, mislim da mogu da ih namučim. Evo, ima samo još par pitanja vezano za Novaka. Da li si pričao o njegovoj diskvalifikaciji na US Open? Ne. To niste pominjali nikada? Nisam, pa nema razloga da ga podsjećam. Da ga podsjećam na to. To je neka verovatno bolna tačka njegova. Dobro, Arif Krhan ima nekoliko pitanja vezanih za hrvatske tenisere. Dobro, Čilić smo pričali, pita za Bornu, šta misliš? Da li ima kvalitet za osvajanje Grand Slam ili nekih ljedarki? Pa Borna je pokazao baš puno puta da je stvarno jako dobar igrač. Mislim da je igrao finale Šangaja, osvojio pestatku na travi, dobio Federera, 12. igrač sveta, tako da to već pokazuje da je ozbiljan kandidat. Da li će... Šta mu fali onda? Pa mislim, šta mu fali? On ima sve, a očigledno nešto malo fali više da bi osvojio neki Grand Slam. Tako da, da li će osvojiti, ne mogu da garantujem, ne znam, ali da može da daleko dogura, sigurno. E, pomenuo si Hale i Borninu pobedu protiv Federera u finalu, jel si vidio onu fotografiju gde se Federer već slikao sa tortom 311? A nisam to vidio, ali sam, načuo sam nešto, ali nisam tačno vidio, ali se stalno... sa Bornom se šalim da ga mnogo respektujem zbog toga, jer dobiti Federera na travi u Haleu, to je za mene respekt veliki. Tamo ima ulicu. E, tamo, tako da se stalno mu govorim kakav je on Bog. Arif isto pita koji ti najdraži sport pored tenisa, koji ti najdraži sportista i omiljeni fudbalski klub? Najdraži sportista, pa mislim, ajmo reći da je to Jordan, ali bih kako bih rekao, mislim i ova trojka mi je mnogo draga. Rafa, Federer, zato što sam u tom sportu i znam koliko je to teško i zato ih mnogo cenim. I zato su mi na neki način i jedni od omiljenih. A sport pored koji ti je sekundarni? Pa recimo fudbal, volim da pogledam. Stvarno volim da pogledam. A najdraži, pa recimo Zvezda. Šta voliš da odigraš pored tenisa? Isto futbol, basket? Pa, futbol najviše. Da. Basket ne, iskreno ti kažem ne, baš ne. Zbog pogleda ili? Pa ne, neko sam antitalent za to. Aha. A u futbolu čuvaš noge ili kidaš? Kidam, nemam. Ne, nemaš kočnicu? Nemam. Pa prošli put sam se ovde bio i povredio kod nas kad smo igrali 7 dana, sam morao da pauziram.
To su normalne stvari. Što se mene tiče, to je potpuno okej. Ne, majke mi, to je... Ako se tu negde čuvaš, to onda znači da nešto sa tobom nije kako ne, treba. Pa da, znači. Moraš da kreviti da se boriš do kraja. Pa da. Dobro, Petar Medinić pita zašto je trava na Wimbledonu znatno sporija sada nego u prošlosti? Pa ima, mislim, i to i do loptica. Nije samo trava i verovatno drugačije. Oni to drugačije renoviraju te terene. Ne znam, nemam pravi odgovor. Ali ja mislim da ima do loptice dosta. Pa i do loptice i do miksa trave koju stavljaju, da, kako seme stavljaju, kako seku, pod kojim uglom, znaš, mislim, sigurno, onih da. Čuvenih 8 mm i tako dalje. Sada je... Ali, kaži, ne. Ali stvarno je prelepo prvi dan Wimbledona. Kako to lepo izgleda sve. Da. Baš je prelepo. Da, ne smeš da staneš na centimetar od strave. Svaki Grand Slam ima neke svoje lepe draži i ovaj... neku svoju lepotu, taj Wimbledon, na primjer, iznemiš kuću, pa ti bude lepo, kao, znaš, ono, trava, sve, blizu si, očetaš do terena. Je li iznemiš mi sam kuću ili sa nekim, kako to, kad si tamo? O, ja sam sam iznemljivo. Mm-hmm. Da, pa dobro, pošto ostaneš dva dana. Da, ali ne, dođem 7 dana ranije. Da. Tako da moram da... Ali ajde, ostane iznem... malo. A, slušaj, a kad kuću uzimaš, onda 14 dana moraš da uzmiš. To košta, ko ti to plati, izvini. Izvini što si direktan, ali ko ti to plati? Da sam nešto zaradio u karijeri, a da nešto imam. Piše 4 miliona na sajtu. A nešto sam uspio da sačuvam. Potrošio se ja dosta, ali uspio nešto da sačuvam. Ne, zato što znam da se, mislim, znam, pričam i Janko, recimo, svoje vremeno da se sa Južnim ono dogovori, pa kod nekog njegovog drugara, pa se istale, pa znaš, ono ima tu raznih varijanti. Vidiš, moja, porediš ti sad. A, da, to je. Ipak neki nivo, a? Dobro, ajde evo još samo par pitanja. Evo recimo, baš Aleksandar Gridović pita koliko sponzori pomažu jednom igraču koji se nalazi u top 50, koje olakšice dobijete i koje troškove vi snosite iz svog džepa? Pa sve mi plaćamo. Mislim, sad zavisi od države. Sponzori. Da. Pa mislim, zavisi da je od ugovora, svako ima neke svoje ugovore i država dosta i savezi podržavaju igrače, tako da ja ne znam ko šta plaća, da li to sponzor, da li savez. Ali kod nas u Srbiji to je jako jednostavno, ti se plaćaš. Tako da ja, šta je pitanje, da ko, ako si u 50, šta? Pa u 50, ako olakšice dobijate i pa ne šta pokrivaju. Mi ne dobijamo ništa. Da. Mi u Srbiji ne dobijamo ništa, svi troškovi, ja nosim sve troškove od sponzora, dosta je to sve tanko. Ali džemper je fantastičan. Pa dobro, da, ja mogu da se da kažem da je Lacoste stvarno sjajan i da imam jako lepu saradnju sa njima i da se nadam da ćemo produžiti još dosta godina. Još, bar do kraja karijere. Pa bar ono ko Rodgerov sa Rolexom, tako, ugovorčića. Ajmo, kako bi to bilo lepo. Da li si imao nekada, futi u srcu pita, da li si nekad imao grižu savesti posle pobjede, jer si bio svestan da je sudija jednom ili više puta pogrešio tvoju korist? Ne. Zanima ga generalno kako se sportisti nose sa tim. Ne, nikad nisam imao osjećaj za to. Pa, a i u tenisu toga baš a nema. A toga nema, imaš da. Challenge, ovaj svaki put zove challenge, nikad ti nemaš. Na šljaci se te sve jasno vidi. To možda ranije dok si igrao challenger i tako dalje. No, ne, nisam. Nisam imao nikakve neprijatne situacije. Niste krali nekada, je protivnici igrači? Krali jesu. Kako reaguješ na to? Da, pa mislim nikako kako mogu da reagujem. Ali nekako iskuliram. Nisam imao sad da kažem neke baš prevelike krađe. Imao sam stvari, Winston Salem u Americi da sam bio svi šest trenera. Pa ne, da, zato što znam da, mislim, ima trenera koji uče igrače kako da patikom ostave trag lopte. A to je, ja bih volio to trenera. To ti kažem. Ja bih volio da sednem s tim trenerom da vidim šta je, kako, koja je to kultura. Tako ih uče od početka. Pa mislim, i to, da. I treneri, kad smo kod trenera, ja stvarno, pogotovo u Srbiji, ja ne verujem ošte trenerima i njihovo znanje po meni nije na nivou kojem bi trebalo. Ozbiljnost na terenu nije adekvatna i mnogo puta, i baš sam pre neki dan snimao na terenu, gledam kako se treneri ponašaju prema deci, to je stvarno katastrofalno. Viđam često da su ceo trening budu na telefonu. To ja ne mogu da, ja to ne mogu da verujem. Da jedan trener koji je plaćen, koji je debelo plaćen, pošto je ovo jako skup sport, on je na terenu. Kasne na trening. I to su neke navike jako, jako loše. Tako da, što se tiče tih trenera u Srbiji, ja stvarno ne mogu da im dam veliku ocenu. I sad mogu da me pljuju. Pa ja iskreno mali broj. Da. Jako mali broj.
ne znam da mogu na prste da ih nabrojim, ali mogu da me pljuju sada, ali iznosim samo svoje mišljenje. A zašto se to desilo? Kako je došlo do toga da ima... Pa mislim da ne rade dovoljno na sebi. Ne rade dovoljno sebi, ne, jednostavno neće da napreduju. A da li može uopšte da stane na teren, da li može dobiti dozvolu, licencu da radi ako ima takve navike? Pa ti koji su imali dobre navike i to sve, ti nisu više ovde. Znači, generalno problem... I ti koji su nešto radili su napravili neke rezultate. Znači, da ima... ogledalo države stvari, pa, generalno. Da, sigurno da ima prostora, se svi napreduju ako želiš to. Stvarno, ako želiš, ima, može se probiti, ali nekako ne vidim u našim trenerima baš to. A kada smo kod trenera, nije trener, ali selektor, kakva je priča sada tvoje sa Zimanjićem i Trojickim? I... Rekao si da će igrati da je iskup, ako te naravno selektor Trojicki pozove? Ako budem zaslužio, naravno, to je sve po zaslozi, za sada ćemo videti još. Ne, nego se mnogo prašine podijelo oko toga i tako pa, je ružno na kraju ostalo. Ja sam rekao da ja nisam razumeo prašinu. Ne znam šta je bilo nejasno. Jednostavno mi smo izglasali da hoćemo neke nove promene, što je sasvim normalno, to je sastavni deo sporta. Kao i kad uzmeš trenera, ako ti je neki trener nije dovoljno dobar ili hoćeš da ga promeniš, nema ljutnje tu. Kažeš tako i taka situacija i to moraš nekako sportski da prihvatiš. Tako da ja nisam najbolje razumeo ko se tu sad ljutio. Znači, Zikijeva reakcija ti nije jasna? Nije mi bila jasna, zato što je to bilo sve onako čisto i profesionalno sa svih strana. Možda nije bilo na vreme, jer mi nismo znali kad se to menja, kada je mandat i to nismo znali. Ali nekako, ja to mislim da to treba da se prihvati sportski i da tu mi smo sve to onako, moramo da stavimo prijateljstvo i posao na stranu. No, normalno. Aleksandar Gregorić pita da li postoji aktualni igrač kog ti se prevrne želudac kada ga vidiš u svom delu žreba. Ali verovatno tu misli ne na kvalitet, nego na nekog protiv koga moraš da radiš i da znaš kao ja. Ja više imam ovog opelku i tako te... To ne voliš? Ovo to nikako ne volim. Pa to je ruski rulet, mislim, to nema šta, nema tu igre. Ali ti umeš taj return da... Umem, umem, naravno da umem, ali za mene to su pakao. Ja više volim kad ja mogu da igram, da ja razvijem svoju igru. Da. Jer ja volim nekako da ja razvijem, da se ja nešto pitam. Nekako... Ajmo da igramo. Da, ajde da igramo tenis, da. Pa da vidim, dobijem teniski. Suzmi, dobijem teniski, slobodno. Tako da ja, čim poen krene, ja se tu osjećam jako komotno, ja to jako volim. Ali ne volim ovde kad se ništa ne pitam, jer ovde nekako, znaš kako brzo ide, on na returnu ti udari svaku i sve snage, pa kuđe, uđe, tako da ti nemaš uopšte ritma. I onda su to za mene onako igrači koje ne volim. Ali ako uđeš u rally sa njim, njegov servis, miran si. Znači, uf, to najviše volim. Pa da. Mislim, najviše volim. Onda ga maltretiraš ono kao mačko miša. Da, i onda sam ja tako ljut sam na današnji tenis, zato što sve to postalo neko robotski. Znaš, pre ti nisi imao tako igrače da udaraju i sve snage i da, znaš, pre nekako osjećaj za tenis da dolazi od izražaja. Pre kad si gledao mečeve, nekako lepo otvoriš teren, pa nešto uradi, izađeš napred. Danas to sve robotski, ko će jače udariti, to je point. Da, pa Filipa bi mogli komotno da smestimo u ono doba. Znaš, kad slice tijeli, po dijagonali i na neca. Tako je, ajde malo sa Edbergom, ajde malo sa... Nekako malo se izgubi osjećaj za tenis. Da. Kako ja vidim sad, sve fizički su mnogo svi jako napredovali i to ko će udariti jače loptu, ti vidiš. A kako će da se razvija to sad? Daj. Pa, vidiš da usporavaju malo terene, pa da pokušavaju to. Da nekako tenis bude malo drugačije. Sad je prebrzo, vidite, to je prebrzo. Jako, jako udaraju loptu. Viš ti, primjer, prosečan servis ti sad 220, 215. Drugi servis, pre je bilo drugi servis, imaš 140, 150. Ti sad drugi servis imaš prosek 180, 190. Tako? Da. Tako da... Šta se ti nešto se zagubio? Ne, pa razmišljam sada o tom romantičnom vremenu teniskom, znaš, i onda tako fleševi raznorazni, kako se nekada igrali, kako danas. U stvari, danas je nadjačavanje, nije nadigravanje. Pa nadjačavanje, upravo to sam ja rekao. Ali naravno, mislim, to je normalno, viš, da je i tehnologija, i tenis, i reketi, i žice, to je sad sve savremenije, to je sad naravno... Ali čekaj, otkud ti pade na pamet u sred sezone da menja žice? A šta se meni pada na pamet? Svoje, bolje da ti ne pričam. Nek ostane na ovome. Zato što tako onda mislim da ja to mogu i onda, eto. Dobro, ajde, puštamo te, pošto evo, kukaš, već mi se tu prevraćaš na stolici i spava ti se pre nego što odeš, samo da kažemo da... Gledajte Miami, pogađajte na Toldija aplikaciji.
sledeće ponedeljka ćemo proglasiti pobednike naše lige, ali tako? Pa kad se završi Miami, da. Ja moram da priznam da ne igram, znaš. Pa ja odigram, ali zaboravim povremeno. Zaboravim, da. Zaboravim toliko toga u glavi i nisam stigao da se bavim time. Čestitamo rođendane u narednoj sedmici igračima koji ih imaju. I u narednoj sedmici dvojca, Joa Sousa, sutra puni 32 godine. Kakav je on? Koliko ovako? Dobro. Ok. I Emil, da, jel znaš kako se na portugalskom kaže srećan rođendan? Ne. Zaboravio sam ja. Ali sad ćemo da zato čestitamo Emilu Rusovoriju, 22. rođendan. E, on je strašan. Mnogo ga cenim, mnogo prijatan dečko i strašan igrač. Mislim da će bi imati dobru budućnost. Ajde, čestitamo onda rođendan na Happy finskom. Happy birthday. Ne, na finskom. To you. Pa? Na finskom ništa. A te, kako? Hyvää syntymäpäivää. Vetisen. Hyvää syntymäpäivää. Možeš da otpevaš u stvari sve sve kada kažeš. Evo, mogu znam. A vidi kako piše, vidio. Vidio. Ovdje ova. Dobro. I, znaš nešto? Dame, da, bravo. 30. 30. će biti rođena Anastasiji Potapovoj i Samanti Stosur. Dobro, čestite, ajde. I tvoj ruski. Igračice. Da. Iz njem roždenija. Eto. Fićo, li imaš za kraj nešto da nam kažeš ovako lepo? Pa nemam ništa lepo da vam kažem, sem da lepo spavajte, lepo sanjajte i bilo mi veliko zadovoljstvo biti sa vama opet tu. I vidimo se, mogli bi se vidjeti na posle Wimbledonu, što je nešto realno. Da vidimo gde sam, šta sam. Kakav sam? Vidi, sad imaš znači 10 pobjeda zakucanih, to smo rekli. To znači ostaješ Monte Carlo i ajde Beograd imaš na početku finala, tako nešto. I da, ajde, Vimbledon sada posle Vimbledona prema što počne beton. Može. Anegdote si nam priča prošli put dosta, je li tako? Da. Imamo pozdrave, da. Da, ako imaš neku novu sada slobodno, pa kaži. Ne. Nemaš, da. Ne. Subscribe, ne zvonce, to znate. Mnogo toga zanimljivog. Ok, idemo na pozdrave za kraj. Ako imaš neki pozdrav smisli, sad ćemo Ivan i ja da pozdravimo. Ajde, ja ću prvi. Ajde. Pošto sam sadio drvo danas, znaš, morao sam da uklonim staro trulo drvo iz dvorišta i zasadio sam novi javor. Ja ću pozdraviti sve koji, eto sad u ovom prolećnom raspoloženju, posade bar jedno drvo, malo srede svoju terasu, zasade neku biljku, očiste ispred svog ulaza. Eto, dovoljno je da vodite računa o svom dvorištu. Njegovi pozdravi su uvek toliko društveno samosmesni da je mene sramota posle, jer će moj ponov biti tako prizeman pozdrav. E, znaš? Primam jako pozdrav. Moje radnike koje rade tamo u Somboru, koji mi rade kuću, da ih ubrza malo. Dok ne došlo to. Znači, molim vas, ja pozdravljam vas i molim vas još i taj neko, smolim ko Boga. Dok ne su stigli. Pa ja se nadam da ću u junu da se uselim. Dolazimo na useljenje. Da, običe lepo. I jedva čekam i to će biti neko oaza. I da, i ovaj, sve češće idem tamo i to je neverovatno. Pa vučete korene. Jako me vuče i jako sam srećan što se vraćam tamo opet. I mislim da ću možda, kad završim karijeru, stvarno se vratiti opet tamo. Ali imaš bazen? Veliki. Onda dolazim. Pozdravljam. Mislio sam na sve. To. Tako da će ti biti tako. Ja pozdravljam sve one koji kad hoće uveče da se uspavaju, onda ovako stave sluške i puste neku tihu muziku i onda to onako krene sve jače i na kraju u 3 ujutru otprilike hoće da trči maraton i zaspijem u 5 sa ovakvim očima. To mi se redno dešava. Da, znaš to? Se dešava to? Dešava mi se. Svašta nešto se mi dešava. Kad neko večer sam pustio, ima neki Sean James, akustika. Balade, ali ima glasinu, znaš kakvu. I onda kad krene, znaš, ono, malo me onako, znaš, ovaj, nalož digne i onda sam završio na mongolskom hardkoru, ali odmah. Od prilike sam teo da pitam, hoćemo rad proti Kine, znaš, toliko sam bio, ono. Ove, dobro. Imamo za kraj za klopicu i da malo klopamo, naši drugari iz Pizza Bara su doneli. Filipe, hvala ti još jednom najlepše, ovaj, i uvek si, naravno, ovde da radim, vidim vas, ne treba to da ti pričam uopšte. Hvala vama. Ćao. Ćao svima. Ćao.